I dobrodošli u 76. izdanje podcasta sa Lukom, Kuzmom i Vanjom. I dobrodošli u novu epohu naših podcasta, s obzirom na to da smo ostavili za sebe evropsko prvenstvo, da li je bilo uspešno ili nije pitanje, ali gotovo je. Tako da ne bismo danas mnogo pričali o tome, osim ako nemate neka pitanja, više bismo se koncentrisali na ono što je pred nama, čak ste mogli u najavi da vidite da je ovo u stvari prvi podcast kada ćemo se baviti onim lokalnim stvarima. Ja sve rekao, Ivanček, a? Nešto se čuje, neki navijači su u slušalicama. Počeli smo iz početka. A? A, to se vi čujete. Mi se čujemo, da. Ja. A, da. Vanja nas kanali iz nekog razloga, ali ne znam kad zašto. Kad nema konda, da, Vanja. Da, da. Vanja koji ovaj, uvijek zna u čemu je problem, a problem je očigledno bio nešto što je kasnilo. Tako da, sve u svemu, Kuzma... Naši gledalci sigurno znaju kad se ne čujemo ovaj pred emisiju. Da. Jave. Ne, nisam bio... mislio kad se ne čujemo u tonu, kad ja i ti ne razgovaramo, pa obučemo iste majice. Da, crvene majice, iako Iron Man ovde rekao da je kvota 1-10, da Kuzma nosi crnu, a Luka crvenu, dakle pola tiketa si prošao, pola nisi. Imaćemo i danas 3 free beta, ali ajde prvo da ja i Kuzma malo porazgovaramo onome što je aktualno. To je dakle da smo evropsko prvenstvo završili i da sada krećemo u jednu, kažem ajde, normalnu priču i pritom ono što je jako bitno, dakle ovo će biti naš termin u buduće. Ponedeljak u 21 zakucan termin koji smo imali tokom prvenstva, u svakom slučaju momci koji su radili ovde, ne radi više ovde, tako da se otvorilo nama i sada ćemo raditi u 21 ponedeljku. Da, i to je jedan termin koji je izuzetno bitan zato što možemo da napravimo retrospektivu svega što je bilo za vikend, možda da dokačimo i neke utakmice Euroligi, iako je to malo kasno, ali ćemo se truditi da u zavisnosti od utakmica, kada Zvezda i Partizan igraju, najvažnije je kada oni igraju. Nećemo čekati baš celo kolo pa da bismo nešto pričali koliko o utakmicama koje su u ovoj sezoni jedan istorijski moment, s obzirom da su oba kluba u Euroligi. Onda ćemo vidjeti da li možemo da iskoristimo neki onaj termin četvrtak, pa posle utakmica, makar bilo kasnije od onog predviđenog našeg u 9, ili će to biti petak, ali ćemo se truditi da stvarno budemo aktuelni, da posle druge utakmice uradimo analizu. Ne možemo da uradimo i četvrtak i petak ako budu igrali takvim danima, iz prostog razloga što kad postoje ova među kola, to jest kad je dupli program, kako bi to izgledalo? Radili bi ponovo ponedjeljak, utorak, sreda, četvrtak i petak. Tako da, nadam se da će biti dovoljno dobro i interesantno kao što je bilo do sada, a sutra ću da vam, eto, izbacim neke statističke broje, podatke kako je ovo prošlo ovih 17 emisija, čisto da imate i vi u vidu. Kaže Jovan Vuković, koliko često snimate, razmazit ćete gledalci, navići ih da se ovako već čekaju. Da, evo, sad pravimo pauzu do četvrtke. Taman kad ste mislili, dakle, sve je normalno, ponedljak imamo zakucan termin i četvrtak imamo zakucan termin, ne. Četvrtak je bio ranije zakucan, ali sada će biti klizajući termin, tako da, naravno, adaptirat ćemo se po Euroligi, zato što ne znamo ni kada, mislim, znamo za plan, ali ne znamo ni koliko će Kuzma biti aktivan što se tiče Euroligi, u smislu da li će imati neke studije posle Crvene zvezde, kao što obično ima slučaj. Pa ne znamo da li ću ja raditi Euroligu, radit ću sigurno, samo ne znamo koje mečeve, tako da ćemo morati naravno da se okrenemo prema prenosima takmičenja koje počinje 6. oktobra, tako da ovaj termin je zakucan, a onda taj četvrtak ili petak, vidjet ćemo, to ćemo javljati naravno blagovremeno kada počne 6. oktobra. Ali ponedeljak je dakle termin kada ne samo da ćemo se osvrnuti na vikend, koji će uvijek biti atraktivan, već ćemo i najaviti mečeve Euroligije, a često tako imamo ta dupla kola, pa onda već sutradan praktično. Biće interesantno, da. Biće svakako interesantno, naročito kad su dupla kola, a jedan savjet koji mi je danas prošao kroz glavu, u stvari prošlo mi je kroz glavu zbog poruke Marka Jagodića, našeg pratioca, koji se oduševio našim podcastom sa Razijom Ujanović. I eto, to je neki predlog. Zaista, s obzirom da smo vas, ako kažete, razmazili da budemo svaki dan zajedno, sad u ovim pauzama pogledajte povremeno šta je to što ste propustili. Pogledajte priču o Pitu Maroviću, pogledajte Razijom Ujanović, pogledajte Miška Marića, mnogo interesantnih stvari je rekao, pogledajte Ratka Vardu, koji je bio naš gost, nažalost, ne malo smo pričali o njemu, mada bi mogli da ponovimo tako nešto, koliko o
činjenici da smo pričali o datumu kada je stradao Haris Brkić. Zatim Radmanović, tako, fantastičan intervju. A to vidim, je broj 21. Da, a svi oni koji su propustili Miloja iz bilo kog razloga, pogledajte, zato što ako svi pričamo već o evropskom prvenstvu i koji su trendovi, poslušajte čoveka koji iz prve ruke može da vam kaže šta su, koji su trendovi i kako izgleda to u Americi. Mnogo korisnih nekih novih informacija je dao i vredi pogledati. Tako da, teško mi je da odvojim neke od gostiju, a s obzirom da je Lukman fenomenalno prošao i dalje se gleda, ajde vratite samo, to je jedini podcast koji sam radio bez tebe, bio si zauzet, bio je Gaga Radovanović, pa poslušajte koliki su to napori za igrače iz ugla doktora, dakle, kada negde malo izađete u onu gomilu ljudi koja viče da ovaj ne trči dovoljno dobro ili nema pojma negde u 30. kolu, da eto, ljudi znaju koliki je zamor materijala i koliko je teško trajati celu sezonu. Da, zaista ima dobrih podcasta s tim što je Radmanović sakriven, dakle morate da kucate broj 21, ovi svi ostali su pod gostima i čak i Čanak, pa Luka Mitrović, Oliver Popović, sve su to podcasti koji su onako sa manjom gledanošću, iako su onako mjesecima iza nas u odnosu na ovo što radimo sada, zato što imamo veći broj pregleda, veći broj pratilaca i onda recimo je bizarno da će ovaj podcast verovatno sutra i preko sutra da bude gledaniji. A vredi pogledati šta su rekli. Kako da ne, posebno ovaj Radmanović kad god da pogledate, on priča čovjek u prošlosti, ne pričamo, nismo pričali o sadašnjem vremenu, šta i kako, ali isto važi za Miška Marića, za Razimo Janović, za Gagu Radovanovića, za... Ali bio sam tu, pa sam morao da odem na nekog Litvanca. Da, tačno, počeli smo nešto, jeste. Sam rekao da vram doktora Gago i onda, opa, najavio, da. Pegli. Ali ove... Neko je napisao, a Luka sigurno nije tu, a stvarno kadar je bio samo na meni i na Gagi. Sve u svemu, trebalo je danas da imamo goste, koji je sa njima trebalo da pričamo o onome o čemu ćemo pričati sami. Ne bismo možda Kuzma da otkrivamo ko je šta je, ali trebalo da bude interesantno, međutim zaista je fokus na utakmici koju imaju, tako da trenutno nisu bili u mogućnosti tako dođu. Je, da, apsolutno opravdano, jest. Više bila neka naša želja, njihova dobra volja, ali znate da kad ljudi ovde dođu da ostanu do sitnih sati, a to u ovom slučaju zaista za profesionalce nije bilo izvodljivo, ali ništa nije samo je odloženo, ništa nije sada otkazano, dakle nadamo se da će biti gostiju i kažem, ne govorim slučajno, trebalo da budu gosti, prvi put je trebalo da imamo dva gosta. Da, čak sam pitao Vanju kako to izgleda i znaš kako izgleda kad dođu dva gosta? Znaš gde smo i ti? Jedan par drugu. Da, i ti smo ovde i jedan kadir na nama, a jedan gost tamo, a jedan gost tamo. To je lepo. I gde ćemo s nogama, to niko ne zna. Kad nam dođu dva visoka čoveka i... Jo, kako je Vanja s nogama dole? Ili ga te fucu? Šutiraju se. Ne, a? Dobro. Sve u svemu, znate da smo ubacili ove popularne pulove u ovo, tako da danas ćemo pričati o ABA ligi, pišu u najavi da ćemo da najavimo ABA ligu, ima naravno još neki desetak dana, ali ćemo pričati o formatu, pričat ćemo onome što se dešavalo umeđu vremenu, neki timovi koji su došli, kako su se naravno Partizan i Zvezda pojačali, šta vi mislite o tome, a mi ćemo naravno dati i naše mišljenje. I za početak možeš Vanja da staviš pul, kako vam se sviđa, evo momak je pitao, kako se sviđa ovaj novi format ABA lige, ne znam da li je predugačko da staviš, gde će 8 timova biti u play-offu, sa 8 timova u play-offu, eto tako. Kako vam se dopada novi format ABA lige sa 8 timova u play-offu i samo stavi da i ne i onda smo rešili. Tako da Kuzma, ajde prvo, mi smo pričali o tome kako nam se sviđa, ali sada možemo da idemo onako šire. Je li to dobro? Za koga je to dobro? Što će biti 8 timova? Dobro je zato što daje tu neku draž koju je play-off uvijek donosio. Nisu se tu dešavala neka neverovatna čuda tokom godina od kada je uveden play-off, ali jeste dolazilo do nekih dobrih momenata koji su u krajnjem slučaju u Zvezdinu titulu 97. Zvezda u kojoj sam ja igrao nije počela sa prva četiri mesta, to je snimala prednost domaćeg terena, pa je to došla do titule. Tako da ima tu dobrih momenata i nekako je pravednije, znaš, cela sezona da se svede na to da će biti prvi sa četvrtim, drugi sa osmim, sa drugi sa trećim, ovo nekako daje malo draž, ali, ima jedno veliko ali, povećava broj utakmica za koje smo stalno govorili da ih ima mnogo. Tako da, u momentu kada se igra play-off Evrolige, tu mi je uvek taj osjećaj da će tu neko želiti samo da se niko ne plasira da mi odigramo naš play-off, što nije u interesu makar dva kluba, a jeste u interesu ostalih klubova, što je mali paradoks, jer nekako smatram da bi trebalo to bude prioritet regiona kao takvog, ali nije.
Nije, nažalost, i tu nema mnogo nešto dogovora i naravno i ove godine ima to jedno veliko pitanje koliko su povezane ABA 2 i ABA 1 iz prostog razloga što smo shvatili da nisu, jer je Čajetina bila prvak i nije se našla u društvu najboljih zato što je doneta odluka koja na neki način koči razvoj regiona zato što taj neki koji mora da bude određeni broj klubova ne mora da znači da je klub koji donosi bilo kakvu promenu. Naprotiv, može da bude neko ko će doneti manja kvaliteta, kao što je to bila jedna ideja sa bugarskim klubom Levskim, pa je sve se raspalo dan pred takmičenje i to nije bila baš nešto preterana sezona, preterano interesantna sezona, makar sa tog aspekta da je postao još jedan kvalitetan tim. Tako da, ali ćemo proći sad ove timove da imamo koliko su ti timovi uradili nešto i volio bih da pođeš od Novajlija, zato što ćemo Zvezdu i Partizan na kraju, iz prostog razloga ćemo najviše pričati o njima, ali neko je juče spomenuo MZT, ajde imamo sastav MZT-a, koliko je tu nekih poznatih ljudi, da li ti znaš, a verujem da znaš mnogo više od mene američke igrače, dok ja proznajem tu braću reprezentativce, koji braću, Burazere, koji su tu već dugi niz godina u reprezentaciji Severne Makedonije i oni će nekako biti najiskusniji igrači koji, od kojih će zavisiti plasman, a ja želim, zaista priželjkujem da MZT bude ne bude samo neko ko učestvuje, nego da eto i naprave neki rezultat. Da, dakle, počet ćemo od Novajlija i bavit ćemo se, dakle, novim timovima, s tim što ovo što Kuzma priča apsolutno ima smisla, zato taman dok se malo još vi priključite u live-u, pa ćemo onda preći na ono što verovatno većinu najviše zanima, to su Partizan i Zvezda. Što se tiče MZT-a, dakle, ekipa koja je povratnik u ABA ligu, ekipa koja je, pa je tako da kažem, nekako nije u prošlosti ostavljao neki, ona, bog zna kakav rezultat, odnosno nisu postizali neki rezultat, ali dešavalo se da naprave problem i Zvezdi i Partizanu, tako da sa te strane nije sporno. MZT je u svojim redovima, dakle, pored braće Stojanovski ima i Strahinju Mićovića koji je došao iz Monara, momak koji je ovde igrao u Radničkom sa Crnog Krsta, koliko se sećam, ako se ne vrem, bio jedno vreme i u FNP-u, ne znači, ali sećam se da je bio na Crnom Krstu. Imamo koji je onako vrlo interesantne građe, 205 cm visok, može da pogodi trojku. To verujte mi, ja znam, zašto smo učestvovali zajedno na jednom takmičenju u šutiranju trojki i on je bio drugi, ne, on je bio prvi, ja sam bio drugi, jedan momak je, da, ali je nešto bio potpuni neki egal, a igrali smo opet i na nekim drugim, u nekim drugim formatima. Sjajan momak, s tim što ovi momci poput Mejka Kefija i Evana Maxwella nisu toliko poznati, ono što je zanimljivo i potencijalno može da nam govori nešto, to je da imaju istog agenta. Dakle, to je momak koji je možda u ovom regionu poznat stranac je. Mike Effie igrao za Kraljskam, Evan Maxwell igrao za jednu manju ekipu u Sjedinjenim američkim državama. Ovaj Bray Ivy koji je igrao za Akademiju FNP-a bi mogao da bude interesantan igrač. Takođe tu je i Samet Igitoglu, dečko ima 18 godina iz Turske, od koga ne znam šta iskreno da očekujem, neko ko je onako zanimljiv. I ovo ostalo su uglavnom makedonski igrači. A sada, Kuzma, koliko to što nema tu nekih, hajde da kažem, ekstra poznatih imena, možda bude dobro, koliko loše, videli smo u studentskom centru da su oni sastavili tako onako jedan, dobar tim koji to, onako je išao na sve. Da li ovo sada treba onako da bude neki, da kažem, onako neka nešto mina slično, ili, da. ili... Pa znaš šta, bilo bi zgodno da bude, zato što MZT je dugo godina čekao na povratak i sad kada se vratiš, valjda je ideja da se ne vratiš opet na godinu dana, pa da neko razmatra da li je to u redu ili nije, ili da zauzmeš poslednje mesto pa da si opet u istom problemu. Tako da ne znam koliko ova ekipa obećava, ali ta dva igrača koja su vam najpoznatija su momci koji su u ozbiljnim godinama, ali donose neko novo iskustvo, to jest donose svoje iskustvo i kažem, vola bi da vidim da se poremeti ta neka slika izgleda tabele unazad 10 godina, možda i više, da neko uskoči baš kao studentski centar, jer nam se dopalo kako igraju, dopalo nam se što nije bilo preterano mnogo respekta prema velikima i što su igrali jednu interesantnu košarku. Ako bi za ovu sezonu MZT to uspeo, to bi već bilo dovoljno dobro i ja se iskreno nadam da će oni biti potencijalno veći problem nego pojedine ekipe koje su nastupale prošle godine. Možeš, Vanja, da ugasiš ovaj prvi pul da vidimo da li im se sviđa ili da li im se ne sviđa ovaj
ovaj novi format. Sviđa se 66%, ne sviđa se 33%, ali čini mi se da je to onako normalno, ovo neko nije delovano normalno, samo kratko, i da mi kažemo da smo na strani ovih kojima se sviđa. Da. Eto, sada ajde samo da nabrojimo timove koji će biti u ABA ligi naredne godine. Dakle, koliko ja ovde vidim, a time isprvi, čini mi se da je samo DMZT jedini Novajlija. Pa jedna ekipa ispala. Tako je, Borac, Budućnost, Cedevit Olimpija, Cibona, Zvezda, FNP i Gokea, Mega, Monar, Barsko, Zlato, to je novi očigledno naziv, MZT Skopje, Aerodrom, da vidimo da li je to dobro što su im oni sponzorili, nisu, Partizan, SC Derbi, Split i Zadar. Dakle, to su ekipe koje će igrati naredne godine u Krke u nema, ligi. Nema Krke, da. To pa je da. Interesantno. I pa da. MZT umjesto Krke, vidjet ćemo da li to, šta to donosi ligi. U svakom slučaju, bojim se, tako bi trebalo da bude. Da. Pašim se. Da, bliže sam prebacio, ali za Partizan i Zvezda će dalje biti ovdje potpuno dominantni. Da, dakle, ja mislim. Budućnost ja mislim. Je tim koji može mnogo, ali CDVita naravno, ali Partizan i Zvezda sa ovakvim pojačanjima neko si podrazumeva da ABA liga možda neće biti toliko interesantna. Tako, zato sam i rekao da ćemo mnogo pričati o Zvezdi i Partizanu, pa dakle, da iskoristimo da krenemo doslovce od pozadije, ne po kvalitetu, ne po nečem očekivanom što se rezultata tiče, nego već jednostavno da krenemo od nekuda, da ne bude od najjačih. Ajmo do Borca, kojeg si naveo, pošto je abecedno je tu. Ambiciozna ekipa sa trenerom koji je dostigao i reprezentativni nivo. Siguran sam da je imao šta da vidi, da neke stvari u ovom periodu nauči, da neke stvari možda već na prvom treningu isproba. Tako da Borac, ja mislim da je igrao bolju košarku nego što je rezultat to prošle godine pokazao. Ne slažem se s onom idejom, ali ja ne mogu to da znam najbolje. To znaju ljudi iz kluba, da baš bude tri stranca u Čačku. To mi nekako odudara od svega, zato što sumnjam da bi sa tri neka druga igrača oni imali lošiji, mnogo lošiji rezultat, tako da neka razmisle o tome za nešto buduće. Vidim da su doveli, pisalo da su doveli Tasića, to je neko rekao. Pokušam sad da napronađem ovde Borac, ali treba će mi još malo vremena. Nisu uspeli, koliko sam ja razumeo u nekom njegovom intervju, da on traži nešto ozbiljnije, nedavno je dao to. Kad kaže ozbiljnije, tu sam razmišljao verovatno nešto finansijski ozbiljnije, pretpostavljam, zato što ABA liga, šta god mi misli o njoj, vezano za koncepciju i nemogućnost ulaska šestog srpskog kluba i samim tim na neki način malo urušavanje kvaliteta, ABA liga je prilično ozbiljno takmičenje sa dobrim ekipama, nije tu ništa sporno, tako da nema baš mnogo liga koje imaju taj neki intenzitet. Eto, na primjer, nama je otvorio oči Čanak koji je rekao da je Litvanska liga vrlo slično kvalitetom, po njegovoj proceni, ja ne sumnjam u to, ali nije lako dospeti do Litvanske lige. One koje su jače su i platežnije i traže određeni profil igrača, tako da žao mi je što Tasić ne igra kod nas, zato što se on meni generalno dopada mi se pre 8 godina kad sam negde pričao o njemu kao vrlo interesantnom igraču i prosto je neverovatno da je obišao pola Evrope pa tek onda došao u Železnik u kojem je igrao zaista dobro i mislim da je Železnik gro rezultata napravio zahvaljujući upravo ovom momku. Ovdje za sada deluje da Borac ima na raspolaganju 8 igrača, to će se vjerojatno znači, promeniti. Dakle, ne, pa došli su Marko Radonjić iz FNP-a, Miloš Glišić iz Dinamika i Nikola Kočević iz Mega. Miloš Glišić, tako je, Miloš da. Glišić je došao, to je momak o kojem sam pričao, jeste, pa su se oduševili. Čak su i pitali ovdje. Jeste, je, oduševili su se ljudi iz Banja Luke, pošto su ga trenirali. I samo ako je zdrav, ja mislim da on je željan košarke mnogo, nije uspelo to nešto u Dinamiku, a posle toga povreda i stvarno mislim da mogu da mnogo profitiraju i on i klub, jer on ima taj stav da će apsolutno sve uraditi za pre svega pobedu svog tima. Tako da mi je drago da je ponovo na parketu i jedva čekam, vrlo rado ću pratiti ta njegova izdanja. Dejan Tomić kaže, Luka i prošle godine bio Monar Barsko Zlato. Jeste, bio Barsko Zlato. Tako, nikad redko ali pisalo. Nisam ga izgovorio, da. Znaš. Nisam ga izgovorio, jeste. Kada sam, da, nisam nikada sam bio, rekao, bio Barsko Zlato. U dvorani, i kad bi rekao Monar Barsko Zlato, znaš da sam, sveća da sam rekao o greškom budućnosti. Pa kad su ovi rekli sa klupe, kao nismo mi u budućnosti. Ja posle priđem, izvinim se, rekao momci, kaže, ma da bre, kaže. Ali kako čuju, nevjerojatno, to je... Da, pomisliš, nikog ne zanima. Da. Tako da, u suštini, momci koji su otišli iz Borca su Ilija Đoković, koji je otišao u Temišvar, Marko Pecarski u Monar i Lautaro Lopez je otišao
E, on nije bio loš. On nije bio loš. Jeste, da. On uopšte nije bio loš i čak mislim da je bio onako profilisan timski. Nije odudarao od onoga što je bilo potrebno, tako da da, interesantno da je otišao, verovatno i on imao neku drugačiju ne, ponudu. Da se zapitaš kako drugo. Je došao, znaš, prenosio da, sam ga. Da, to je vrlo interesantno. Prenosio naravno. Sam ga, ja mislim, na, u reprezentaciji i on deluje kao onako solidan igrač, ništa sada specijalno, ali zanimljivo je, u svakom slučaju, tu je Hunter Hale, Amerikanac od koga zaista ne znamo šta da očekujemo, Uroš Čarapić, Aleksa Novaković, Radovan Đoković. Da, to su momci koji su igrali i prošli godin. I Nemanja Todorović, koji je u toj ekipi i najiskusniji. Vidjet ćemo, sigurno će to biti još pojačanja, dakle, ja koliko znam, Kuzma Marko ostaje tamo trener, tako? Da. Da, zato što ovde ne piše ništa, ali dobro. Ostanije ništa se tu nije menjalo i taj teren jeste uvijek bio vruć i... jako čudan teren, faktički si u grotlu, onako ukopan si u da, ispod da nivoa. Marko Marinović nije pisalo vamo. Da, ispod nivoa publike, tako da je onako vrlo specifično igrati i vidjet ćemo. Volio bi da i oni naprave rezultat, zato što sam negde, ponavljam se, pomenuo njih kao klub koji će napredovati i sad zamisli šta može da se desi ako Borac uđe u neke te konkurencije za viši plasman, za bolju poziciju u play-offu, automatski skače sve u gradu, gledanost, podrška, interesovanje, tako da je to jedna svakako dobra stvar. Marko Ivanović je tamo igrali smo zajedno u Beobanci. Je li tako? Jednu godinu smo igrali. On delovalo je nekada da je onako stariji nego što stvarno jeste. On je onako, ja mislim da je ranije imao sedi pramen. Da, onako, a jak, ali što je voleo da potkači, to je bilo čudno. Da, pa i nas na treningu, ali onda znaš, navikneš se pa ti bude lakše na utakmici. Međutim, bila je to dobra sezona s obzirom da je on imao već preko 30 godina, ali nije se to ništa primećivalo i bilo je to prilično dobra sezona kako smo igrali i koliko nam je trebalo da se priviknemo na taj neki sistem Darka Rusa, ali jeste, igrali smo zajedno i igrao sam u igru u Partizanu svojevremeno, pa u Hemofarmu, ako se ja dobro sećam, tako da smo se susretali posle i kao konkurenti. Ajde da ne ostanemo dužni, da kažem samo da je Aleksandar Petrović trener MZT-a, ali ajde nešto možemo na kraju, možemo da napravimo neku prognozu, da vidiš recimo MZT od... Ne znam, ne, moram da vidim prvu utakmicu, znači moramo da vidimo da. Nešto, da. Samo ali nešto Borac, da vidiš recimo Borac u play-off? Pa Borac, da, vidim ga u play-off, da. Mislim da je cela prošla sezona bila za nijansu ispod očekivanog. Dakle, ja ne mislim da su oni gađali visok plasman, ali su krenuli vrlo ambiciozno. I mislim da je sad ovo taj neki, valjda su videli šta je to što nije valjalo, a uvek ima i kad osvojiš titul ima nešto da ne valja, a kamoli kada negde ne ostvariš neke svoje ciljeve. Tako da bih voleo da ih vidim i mislim da ćemo ih vidjeti u play-offu, a onda oni mogu da budu neki taj teren koji donese prevagu u mečevima. Iskreno se nadam, drago mi je što nije ono 1-2, prva kod slabije plasiranog, jer onda bi Borac imao možda i mnogo veće šanse ako bi se plasirao od petog do osmog mesta, ovako vidjet ćemo. Sljedeći tim po abecedi, s tim što smo ajde počeli sa MZT-om zato što me ovajlija, sada ćemo da krenemo abecedno, sljedeći tim je budućnost. Pre nego što krenemo na budućnost, ja moram da se pozabim jednim momkom iz Crne Gore, koji je vama dobro poznat, zove se Bojan Dubljević. Ja zaista sam oduševljen da je momak, koliko ima Kuzma, kako smo ga gledali, nema 10 dana, da. Ima 10 dana, da. Imam tako prek. Evo ga, igrao je sada, juče ili kada, igrao je prijateljsku protiv Bajerna, bio glavni igrač, 12 poena, ne znam čega. Da li nema tu vremena za odmah nikakvo? A? Nema, očigledno da nema. I još pritom, izvini, Crna Gora je završila ranije. Ranije, dakle, on, pa dobro, 10 dana, nema više. Da, i nekako mi se čini da u njegovom slučaju on bio taj koji rekao, ajde, dajte mi dan, dva i dolazim samo da, pa da idem. Da. Tako da, da. I druga stvar, i to što se Valencije tiče, ti znaš, pričali smo kakav je to klub, kako je koncipiran, koliko je on dugo tamo, on to osjeća kao da se vratio kući i sad kao šta, neće da ide da uradi nešto s familijom. Tako deluje, dakle, ja. Ima takav osjećaj i mislim da tu on to radi iz profesionalizma, ali iz jednog odličnog odnosa
koji im očigledno prija i koliko sam čuo svim igračima koji se zadrže toliko dugo, ta Valencija znači onako baš mnogo. Malo ćemo samo ovde oko o pitanjima, pitanje šta mislite o Ciboni, doćemo do Cibone, Lautaro Lopez kaže da je najgori igrač bio prošle sezone, svi su ja dočekali da ode, pa nije u reprezentaciji igrao, pristojno je sada ta reprezentacija, ja, oni Fibine mečeve, da. Pitanje da li je to mečeve. Ja utakmice koje sam video nije bilo ništa tragično. Dva bisara su u borcu, Đorđe Ćurčić, i onda si stavio i Đorđe Ćurčić 2004. i 2005. godište. Da, njih smo gledali prošle godine. Jeste, da. Da, pa dobro, to su momci koji imaju 18-19 godina, koji su više, da kažeš, ono, toliko mladi, da kažeš, da su klinici, da već treba sada da se vide šta mogu. Gde završi Rade Zagorac, ne znamo, čekamo, verovatno će se pojaviti uskoro neka informacija, mene ne bi čudilo da se pojavi u nekom od ovih timova koje pominjamo danas, nekako bez bilo kakvog, da sada ja nešto prizivam, ali neko mi deluje da Igokea budućnost možda jeste neka opcija za njega, vidjet ćemo kakvi su njegovi opšte njegove ideje, ali me ne bi iznenadilo da sutra izađe Rade Zagorac u Igokej ili budućnosti, to su mesta gde bi verovatno mogao da ima, sigurno bi mogao da ima. Ja, dobili smo poruku da trenira u Zemunu sa borcem iz Zemuna, ako sam ja dobro razumeo, pa jedan momak koji je često na treninzima gleda ga i baš je poslao poruku, kaže, nadam se da ću Zagorca ovde gledati kratko. Dakle, da ga vidim svaki dan, kaže, čekam da ga ne vidim. Tako to momku zaista želimo sve najbolje. Jako je delovalo da smo malo kritički govorili, jednostavno njegova sezona je bila takva da se očekivalo više. I to je to. Pitajte, da li si ikada igrao protiv Nenada Markovića iz Sarajeva? Nisam. Igrao si protiv Nenada Markovića drugog? Yes. Da, Nenad Marković, gde on biš bio u Subotici? On je u Jagodini, ako misliš na momka iz Jagodine. Ali igrao je u Spartaku, tako? A, nije, nego gde? Ne, to je, nije on igrao u Spartaku. Nenad Marković je mogao da igra, ne znam, ja mu setim, ali mislim da smo igrali jer se znamo sa terena. A možda čak i te kad sam izašao iz zemlje pa smo se negde susreli. Da. Kuzma, da li je ok reći da si ti bio igrač na nivou Jagodića Kuriđe danas? Da je to taj odnos od prilike Luke, da li u redu poređenje? Pa nije. Kuzma je bio drugačiji tip igrača, ali jednako značajan tim, ako na to mislite, u smislu da se zna što treba da radi. Bar je tako meni delalo kada sam odrastao. Kuzma je igrao, ali možda vas povezuju zato što evo oni u budućnosti, a sada nam je to sledeći tim i ti si u budućnosti igrao, ali potpuno drugačiji budućnosti, tada igrao Euroligu, bila u play-offu Euroligi, a danas čini mi se da nije. Moj dolazak u budućnosti iz Beobanke kao prvog strelca, drugog skakača i drugog asistenta nije značio da ja to mogu da nastavim i u budućnosti. Ja sam vrlo bio svestan kod koga dolazim i sa kim ću biti na terenu. I kad izađeš na teren sa igračima sa kojima izađemo, svi imaju reprezentativni rejting, onda se jednostavno nađeš svoju ulogu, ja sam je našao i presjećan sam kako sam igrao uopšte te tri godine i koja mi uloga u timu bila i koliko minuta sam proveo na parketu i koliko utakmica sam odigrao i sve, ali neko se slabije seća nego neko ko nije pratio BFC može da vidi potpuno drugačije izdanje od tog, tako da bio sam neko ko se podredi timu i ako mu se nađe neka uloga koju on može da urodi, ja sam bio za to, tako da ne mogu da se poredim sa Jagodićom Kuriđom, ne zato što mislim da sam bio bolji ili lošiji, ne zbog toga, jednostavno drugačije, mislim da sam bio mnogo kreativniji, da sam bio na drugoj poziciji, da sam mogao da uradim mnogo stvari koje čak i mnogi moji savremenici nisu. Evo, ja neko pitanje za ljude koji su gledali košarku, da kažu ko je imao skok šut u tom periodu, baš skok šut, ko je tako šutirao. Ja kad vratim film, malo je bilo igrača koji su to radili. Ali to je prošlo vreme i nije mnogo važno. Važno je da je Jagodić Kuriđa majstor koji će i ove godine u budućnosti naći svoje mesto i ako neko od njega očekuje da vodi ekipu, pogrešno očekuje, a ako neko očekuje od njega igrača koji će biti jedan od najpouzdanijih na terenu, onda je Vlada Jovanović pogodio. Da, ovde vidim da pišete o Nenadu Markoviću, ne mislimo na Nenada Markovića iz, sada kada smo pričali, ne mislimo na Nenada Markovića koji je igrao u Olimpijakosu i koji je vodio i turski klub Gaziantep, Trabzon, gde je već sve bio, dakle mislimo na drugog Nenada Markovića koji nam se javio pre neki dan. Jeste, on vodi Temišvar, tako? Da, u Rumuniji. Da, tako da samo ovaj, su dva Nenada Markovića u pitanju. Dakle, budućnost. Budućnost deluje više nego pristojno, moram priznati, u odnosu na ono što sam ja očekivao, dakle tu je dosta igrača koji su se istakli na ovom evropskom prvenstvu, ajde krenut ćemo redom. Dakle, prvo došli su Alfa Kaba, Kuzma, ćemo pojedinačno da ga kažem. Dobro, da, reći pojedinačno. Alfa Kaba, pa ne, imaš nešto o njemu? Ne, okej. Okay. Pa mene ništa nije oduševio iz onog perioda u Meni, pa, ali bi 65. draftu i sve, ali ovo moguće da je sredina gde će moći da. Da. Došao je Kenan Kamenjaš.
iz SC Derbija koji je igrao sada dobro, za... Da, za logično ide, ide korak više. Došao je Phil Booth iz Ostendea koji igra onako više nego pristojno, njega znamo. Dakle, čovjek je imao onako dobru internacionalnu karijeru i reč je o dobro poznatom imenu, iako za onako za Amerikanci jedan, jedan od mlađih, ili oni dođu u Evropu sa 23-24 godina, on ima 26, ali recimo da bi mogla budućnost da mu bude odskočna daska možda i za nešto dalje. Trey Bell-Hines je momak koji igrao za Rio Breogan i igrao je do pre nekoliko dana za reprezentaciju Kanade na onom Ameri Kupu i to je bio čak i jedan od bitnijih igrača zato što je jednostavno bio takav tim da nisu igrali oni najbolji iz NBA lige. Bilo tu interesantnih imena, Scrub, braće Scrub mislim da su igrali, ali Trey Bell-Hines je onako, moram priznati, nepredvidiv. Dakle, jedan od onih koji ja inače ne volim, ne volim, ali ovako meni bio simpatičan. 40 poena možda da Trey Bell-Hines, on igrao prošle godine u Rio Breoganu, što pokazuje da da je sigurno dobar igrač, zato što je Rio Breogan bio više nego pristojan tim u Španiji, u smislu da su radili dobre stvari. Aleksandar Lazić iz Monara, Kuzma. Odnosno, da, on je došao iz Monara. Dobro, da, dobro pojačanje. Jest. Još jedno, dakle, još jedno dobro poznato ime koje je sada igralo za reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Aleks Ilić iz Derbija i Aaron White iz Crne Zvezde. Da li je Aaron White najveći pojačanje? Jeste, jeste ako je onaj Aaron White pre povrede, pošto tu je bio najveći problem što on nije faktički počeo sezonu u nekom svom ritmu, imao je strahovitu povredu, vidjet ćemo kako će se osloboditi, jer ja mislim da on može da pruži odlične partije, da uopšte nije bio nalik onom Whiteu iz prethodnih sezona i mislim da će biti dobro iskorišćen, a očigledno da mu prija negde klima, s obzirom da je faktički ostao u regionu i da on je dobio i dete sad umeđu vremenu još jedno, tako da možda mu se nije selilo dalje od ovoga i možda dobra pozicija da budućnost bude jedna ozbiljna prepreka za, za mnoge klubove, a da naravno ne samo da, da, da se bori za neko mesto u play-offu, nego mislim da će ti momci učiniti sve da i Zvezdi i Partizanu pokažu kosu. Prema tome, ako White bude bio u dobroj formi, ostali klubovi će imati ozbiljan problem. Sada što se tiče igrača koji su otišli, ovo je jako zanimljivo. Filip Barović je otišao u Rumuniju, u Rapid. Justin Kops je otišao u Japan. Dakle, sećate se da ste svi pričali o Zvezdi. On je otišao nekom drugom varijantom. Danilo Nikolić je ja, otišao u Dižon. Da. Da, i ja mislim da je u Dižonu Nenad Marković, vi ovde pišete da je Nenad Marković tamo trener. Njemu zaista želimo apsolutno sve najbolje. Ima neki strahovit učinak sad u prvoj utakmici debitanskoj. Ja, nešto mnogo za malo minuta. Ma, kažem ti, meni uvek kada njega vidim da super. Donata Starolis je otišao isto u Rumuniju, u Radeu. Kendrick Perry u Nikahi. Zoran Nikolić, o kome se baš pričalo da će biti kao u Zvezdi, to su izašli, izlazili neke informacije. Je otišao takođe u Francusku za Portel. Eto. I Cam Reynolds, koji je potpisan bio za budućnost, koliko ovde piše, otišao u Ameriku da igra za Clippers i letnju ligu. Moguće da je imalo takav... S tim što letnja liga je gotova, ali trebalo bi da bi Cam Reynolds bude u ekipi. Da. Ako tamo ne nađe neki angažman, ali možda nema ga u ovom sastavu. Otvarno, da. Mislim da je jako bitno, ako uzma ti ćeš reći svoje mišljenje, što imaju trenera poput Vlade Jovanovića. Neko ko je vodio Partizan, ko je vodio i Megu, ko je vodio i Lokomotivu Kuban, je neko ko ima onako ozbiljno iskustvo na svim frontovima i reprezentacija. I reprezentacija, da, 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 da. Mislim da, da je taj to što je radio u Megi opet imalo smisla, da je to neki novi novo iskustvo u njegovom CV-u. Sada mu se to opet menja, ako imperativa nije bilo u Megi, nego je bilo obučavanje mladih igrača, razvoj mladih igrača, što bolji rezultat moguć. Ovde teško da u budućnosti može da bude ajde napravimo što bolji rezultat. Mislim, zna se šta budućnost juri. Mogu oni da budu skromnijih budžeta ili ne budžeta, potpuno svejedno, njima je ideja da igraju, da budu u samom vrhu i mnogo zavisi, zaista u Podgorici mnogo zavisi od jednog dobrog početka sezone. Bude li Vlada Jovanović sklopio kockice i krenuo dobro, tu se odma stvori armija ljudi koja u to veruje i vidjet ćemo kako će taj moment biti, jer ne zaboravimo da je onaj moment budućnosti u Euroligi sa jednim pristojnim rasporedom, ta prva utakmica izgubljena u Podgorici i kao da se nešto desilo pa je bio niz
ozbiljno loše odigranih utakmica sa dobrim timom, sa odličnim trenerom. Jednostavno taj neki prvi moment je nešto što daje jednu posebnu snagu i vidjet ćemo kako će reagovati, ali voleo bih da budućnost bude u punoj snazi. Biće interesantnije takmičenje svakako. Vanja, kada je kat u NBA ligi ovi igrači koji, kada oni mogu da očekuju? Ima još vremena, tako? Da. Da, tako da vidjet ćemo kakva je sudbina Kema Reynoldsa, što se njega tiče, mi i Kuzma realno nismo bili odušljeni kada smo ga prošle godine gledali u trenutu, da, tako? Da, nismo. Apsolutno, ajde vidimo, prihvatam da momak može da 35 pojena. Ajde vidimo, ali ali bila ona jedna utakmica koju smo ja i Kuzma zajedno, ja sam komentarisao, Kuzma je gledao pa smo se dopisivali gde on uzeo jedno 9 nerezonskih šuteva za poluvreme. Kod Vlade Jovanovića ne verujem da je to moguće. Da, da, tu je vrlo bitno da sad baš si dobro rekao, ako Vlade Jovanović to postavi i cela uprava, ceo stručni štab stane iza toga, onda i to igrač posluša, onda to stvarno može da bude nešto dobro. Zato što Vlada Jovanović nije neko ko skraćuje tebi mogućnost kreacije, nego jednostavno te samo uvodi u nešto što se zove odgovornost u igri. Dakle, nemoj da budeš neodgovoran i ispolji sav svoj talent. Ali ako bude ono, kao ono što smo gledali, jer ono je stvarno bilo negledljivo u jednom momentu, videli smo reakcije njegovih saigrača koji su bili u fazonu, pa neću da se vratim nazad sada kada se ne zna ko pije ko pleće. Delovalo je da u tom trenutku za Trento baš svi igri onako za brojeve da bi posle mogli da ovo, to, a oni je to. Oni to treba izbeći, ali to treba objasniti igraču da to mora da izbegne. Dakle, da mu se nekako objasni da taj ugovor, a to je jako teško, taj ugovor ne važi, ne gleda se samo kroz njegove brojeve, taj neki sledeći. I to je jako teško objasniti, zato što nekako mislim da svi to gledaju i evo, mene uvek iznenadi kada Kobs, ako imao ponude, a možda je imao, kako ode u Japan. Koliko on ima godina? 30 i nešto. Pa, koliko god. Ako si mogao da igraš neku bolju košarku, neću da omalovažavam Japan, ne znam kakva je situacija u Japanu. Mnogo je dobra lova. Upravo to. Znaš ko se igra u Japanu. Upravo to. Upravo to je. Sad gledaj, sad neki taj Reynolds napravi fantastične brojeve i zovu ga Unikaha ili Japan i tamo je više i on ode u Japan. Znaš, da li si stvarno pravio brojeve zbog toga da bi otišao bilo gde? Ja sam uvek mislio da je svakom cilj da bude, znaš, što bolji, što više, pa kad nešto se ono, kad krene malo umor, malo godine, da onda tražiš neko uhlebljenje, ali očigledno su se te stvari promenile i svi traže. Amerikancima manje više, ja mislim da ne znači mnogo da igraju, to je meni isto vrlo specifično kako razmišljaju. Mogu i ovde i onda, ako su pare veće, igraju gde god treba, tako da ja mislim, ja iz mog ugla je to onako nekako imaš novca, ali gubiš neko zadovoljstvo u košarci. Ja bih uvijek probao sa najboljim. Meni se čini, prelazimo na sledeći tim, Kuzma, ok, da, naravno. Buduće smo kompletirali. Meni se čini da se CDVita baš kako treba pojačalo, dakle nisu, neću nutići Josh Adamsa, ali da su baš onako birali iz regiona dobre imena i to izgleda ovako. Aaron Harrison je došao iz Turk Telekoma, igrač koji je navodno na vreme bio interesantan i nekim beogradskim klubovima, navodno. Josh Adams je došao iz Tasmanije Jack Jumpersa gde je zaista mogao da radi svašta, ne vjerujem da će kod Jurice Golemca moći da radi to što je radio tamo, ali ipak opet sa druge strane govorimo o bivšem NBA igraču, govorimo o nekom koji je tu Tasmaniju doveo do finala Australijske lige koja je prilično ozbiljna. Lovro Gnjidić je došao iz Cibone, to je ozbiljno pojačanje, kao i Karlo Matković koji je došao iz NBA ligi, on je tamo nešto sa New Orleans Pelicansima pokušavao. Zoran Dragić, dobro to znamo, Marko Eremić iz Monara, Amar Alibegović iz Virtusa i Mirko Mularić iz Zalbe, takođe doveli su ovog momka iz Krke, Jana Košija. Međutim, sve igrači sa sličnim mentalitetom od ovih koji su vratili iz inostranstva, dakle nekih nekolicina igrača koji su ovog podneblja i onda je mnogo lakše i komunikacija i shvatanje cele priče. Otišli su Jaka Blažić u Bahče Šehir, Zeka Ogast u Bursu, Lukaš Čuka u Mornar, čudno mi je da su se njega odrekli, eto moram priznati da mi to ne znam, da li je neka pozemica ili nešto, ali Lukaš Čuka je onako jedan i više nego talentovan igrač koga su koristili prošle godine i koji je čak i u reprezentaciji nešto igrao onim pripremnim utakmicama. Žiga Daneu, unuk Iva Daneu je otišao u Iliriju, ali to ja mislim njihova filijala pa će se verovatno vratiti. Nili Jovanović, CDVit Olimpija junior. I dobro, to je otprilike to. Tako da nisu oni mnogo izgubili, ali od ovih starih igrača, Edo Murić i dalje tu, Jogi Ferrell je tu. Ne znam šta je sa Pulenom, njega nema nigde ovde na... Ne vidim ga. Nema Pulena. Da, ali nema ga ni da je otišao. Ne. Ne znam šta se dešava sa Pulenom. Krivo nešto, zbog mene. Da. Ali dobro, Marko Radovanović je jedan i više nego pristan centar, to je momak koji je igrao za FNP ranije. Jest.
i za reprezentaciju. Ale Nomić je tu, dakle... Mene samo zanima kako će izgledati gubitak identiteta. Nama je jaka Blažić Cedevita, se slažeš? Da, duš. Da, e, mene sad samo zanima ko će to nadomesti. Dakle, ja mislim da tu može Dragić da preuzme tu ulogu. Video si ga na klupi, na prvenstvu i kad nije igrao... Dragić ili Murić? Pre Dragić. Ne po igračkim kvalitetima, nego po energiji. Jer Jaka Blažić je neko ko je stvarno unosio na oba kraja terena to nešto što je bilo potrebno. I nikad se nije predavao. I uvek igra u nekom istom intenzitetu. E, tako mi izgleda sa mnogo manje nekog neke košarkaške lepote u stilu igre. Tako mi izgleda Dragić i u krajnjem slučaju najstarije i valjda bi trebalo drži svlačionicu i da bude poistovećen sa tim klubom. Imaš neki osmeh na licu. Da, zato što ovde zezda se, ne znam koliko, baš je dugo pisao u poruku, pa će pročitati. Luka rasprodato je 90% Beogradske arene za 23.8.2023. XU USA. Ostalo je nešto malo karta za sektor 400, najavio dolazak i veliki Jordan, biće spektakularno. Biće, ne znam da će Jordan doći, ali biće. No, svi zezajte. Radimo mi na tome. A kad vas pozovemo, kad vas Luka pozove od Anja. Tako je, i vi se samo šalite, mi ćemo tu ideju da pokrenemo, ne znam da ćemo ostvariti, ali vidjet ćemo. Kažu ovde da se Luka Ščuka već povredio. I to je strašno, završio sezonu, gledao sam ga preko Holandije, sam ga gledao 10 dana pre evropskog prvenstva, ali dobro, malo više 10 dana. Vanja, hoćeš da udarimo jedan pool, ovde ljudi su tražili da vidimo kojim je najveći favorit za osvajanje ABA ligi. Vidite da ako može, ne bude onako klot navijački, verovatno ne može, ali ajde. I staviš Partizan, Zvezdu, CDVita, Olimpiju i Budućnost, pa da vidimo šta ljudi misle, da probamo da budemo, naravno, kažete kako mislite, ali... Nemojte, ako ne mora nužno da bude, ako navijate sada za Budućnost, mislite da će Budućnost da osvoji. Primjera radi. Kuzma, što se tiče, dakle, CDVita Olimpije, mislim da je dobra stvar što su zadržali trenera. Naravno, Jurica Golemac, to je dobro kada trener ostane jedna sezona. Njihova sezona je prošle godine bilo zaista dobro. Oni zaista jesu pružili otpor u ABA ligi, a jedno vreme su bili onako baš favoriti senke u Eurocupu, međutim Bursa našli su se na radu Bursa. Da. Da, ko je bio Bursi? Kolateralna šteta. Tako da sve u svemu CDVita Olimpija deluje onako kao ozbiljan tim i vidjet ćemo kako će igrati ove sezone. Naravno, Partizan i Zvezdu ćemo da ostavimo za kraj, zato što ljudi traže da prokomentarišemo njihove pripremne utakmice i sve što ih čeka. Tako da ići ćemo, donekle ćemo ići redom. E sad dolazimo do ekipe koja je onako prilično problematična u smislu ne znamo šta će se desiti, nadam se da je sve ok, ali pričamo o Ciboni. Kuzma, sve to što se dešavalo da se priča da će Cibona da se gasi, meni iskreno nije delovalo realno. Ipak ne, tamo mora da postoji neko načelo koji će da kaže daj ne, da ne ugasimo Cibonu, ima neki biznismen koji će da. To je tako. Bilo bi krajnje logično. Cibona igra ABA ligu, kako vidimo. E pa sada, njihov sastav koji je ovde predamnom je onako više oknut mladim igračima. I ja mogu sada da iščitam ova imena, ne znam kome će to biti, ko će to da nema, ima ovde i zanimljivih, recimo Josip Sesar je. Trener, jesi igrao protiv Sesara? Jesu. Oni Giričak su igrali bekovsku liniju. Sesar stvarno kad se odrazi onako sa onim, što se tiče onih zakucavanja iz koraka, delovalo to? Pazi, bio je vrlo atipičan, da. Nezgodan, ne znaš u stvari šta je bilo teže u tom momentu, da li Giričak, da li on. Kiriče koji je stalno išao nešto u XOX, nekako položaj nogu, ne znaš na koju stranu će da krene, a Cesar je imao briljantne partije tada i prosto ne znam kako se ugasio i zašto se taj talent njegov nije razvio toliko. Mislim, nije jedini, naravno, ima mnogo sličnih primera, ali vidio si Kiriček je posle otišao u NBA i ipak ostvario karijeru mnogo bolju od Cesara, a mislim da je ovaj bio mnogo interesantniji. Da, Damir Marko te otišao u Dinamo, Premier Ligu, Dinamo je novi tim u Zagrebu gde imam zaista interesantnih igrača. Tamo je otišlo nekoliko igrača iz ove prethodne ekipe Cibone. Sad tu Ivan Perasović, da li je on sin Velimira Perasovića? Ako neko zna, ne kaže. Ne znam. Ima 20 godina, pa delo da po godinama i mogu. Mogu da bude. Krešimir Radovčić, ima ovde imena Sven Smajlagić, njega sam prošle godine prenosio u Nevežisu u ovom i baš sam tražio da nije možda u nekoj vezi sa ovim našim Smajlijem, ali i nisam pronašao ništa, izvinite ako grešim. Međutim, otišlo je mnogo igrača i kako će to izgledati, ne znamo. Dakle, oni sa ovim sada sastavom deluju kao Josip Cesar. Cesar je trener. Nikola Malešević iz Srbije je neko koji je tamo najiskusniji i koji je jedini u Svena Smajlagića koji ima više od 30 godina. Ovi momci, kažem, su, ima tu Lovro Mazalin,
imena koja znamo, ali ovako zaista ne deluju da bi mogli da urede bilo šta, Bog zna kako je vladali. Vidjet ćemo, da, vidjet ćemo. Ali ajde krene, pa da imamo o kakvim talentima se radi, mada videli smo prošle godine izuzetno talentovana ekipa Cibone, trajala je ta neka euforija koliko su imali snage i dok, znaš kako to krene, krene sezona i onda kad počnu malo da skautiraju, kad vide šta možeš da radiš, onda počnu da zatvaraju, a mladi igrači ne mogu baš to da prepoznaju na taj način. Tako da uvek ću se setiti fenomenalnog i, nažalost, nedovoljno iskorišćenog Balše Radunović. Mi smo bili tada u Beobanci, budućnost je preuzeo Muta i počinje sezona, odigramo utakmicu, pogledamo žurnal, Radunović 21. Mi svi u šoku, nikad čuli za prezime, znaš, ne možda ga gledaš nigde. Sledeće kolo, Radunović 17. Već kad razmišljaš šta kad dođe. I onda je išlo 12, 7, 5 i odjednom je iz petorke nestao, pa je malo igrao, što Muta ima tu neku čudnu žicu, on stvarno da šansu, ali ne vidi da taj igrač pregoreva. Da on u tom trenutku ima 17 godina i da ne može da iznese taj teret, naročito kada prođu tri kola i neko pošalje kasetu i onda oni urade sve ono što treba da urade da zaustave ne Balšu, nego zaustave mnogo bolje igrače u tom trenutku. Tako da je, nažalost, nije to tako sjajno izgledalo kao što je bilo s početka, ali radilo se o dečku koji je apsolutno mogao da igra, ne ukažem, jedan, ali dva, tri, četiri, i da čuva i napadački i defanzivno, tanan, brz, skočan. Ja mislim da je on na jednoj utakmici... Koliko bi bio iskon? Nešto 12? 7, 9, nešto. Ma nevjerovatno, je, ali tanan. Ne. Ja mislim da je on protiv Reala, ako se ja sećam da je to ta utakmica, zatrčao se kroz sa 45 stepeni, uvatio dvokorak sa trojke i zakucao. A je li istina da je bio baš momak na mestu? Da je bio prva liga? Da. Dakle, da. Čak možda i previše da je onako dan, danas, bio... Dan danas, kada odemo u Podgoricu, pozovem ga, dođemo, smejemo se, budalaština od te tri godine, pošto je on uglavnom bio blizu mene. Podsjetimo se svih nekih stvari, smeje se najzaraznije moguće na svetu. Dakle, on kad krene se smeje, smeješ se samo zbog toga. Tako da je bilo zadovoljstvo i zaista mislim da uz opoštovanje svih ovih momaka koji su možda napravili, daj da kažemo, uspešnije karijere, on bio apsolutno najtalentovaniji, definitivno. Od tih domaćih igrača kada sam došao u Podgoricu. Prelazimo na sledeći tim, a to je FMP koji igra Fibinu ligu šampiona. Kuzma, hoćeš sada odmah da obradimo to što igraju? Da, ajmo, pošto dolazi, to je nešto najbliže što ima takmičarski značaj. Da. Ajde, prvo ćemo se baviti njihovim timom, pa ćemo onda da pričamo kakav je njihov put eventualno do tog evropskog takmičenja. Vi znate da sam ja zaista navijao da imamo treći tim u Evropi, s tim što sam znao da će to možda biti Eurocup, ali eto, ta Fibina liga šampiona ne bi trebalo da bude loša i to bi bio lep povratak za FMP. Ne znam koliko se ljudi sećaju, ali seća se njih u onoj ULEB kupu, se tako zvao? Tako, ULEB kup, da, jest. Kad su igrali zaista fantastično. Ako se sećam, igrali, da će neko da me ispravi, ali polufinala, finala, nešto, baš sa Teodosićem, sa Ercegom, sa Rašićem, bila bi preozbiljna ekipa, uglavnom domaćih igrača. Tako je, uglavnom domaćih. Ja mislim da je dobra procena da se igra još jedno takmičenje, zato što ti momci svaki minut im znači. Oni neće biti matora ekipa, to je sigurno, možda se desi bude par iskusnih igrača, sve ostalo su igrači kojima nedostaju minuti i možda je ovde negde i najmanji pritisak u ovom takmičenju, a pritom, ko zna, ako Železnik prođe kvalifikacije, ne vidim uopšte da bi ih neko isključio za neku borbu za dalji plasman. Prema tome, ovo je sad najveća nepoznanica jer dolaze ekipe o kojima mi ne znamo ništa. Ja verujem da je Stefanović spreman za te utakmice koje slede, ali nama, meni i tebi, Opava koja je njihov, Breogan koji je njihov prvi protivnik, pa Opava drugi, možda tebi nešto znači, ne znam. Pa znači, gledao, u smislu da sam gledao njihove ove rostere, tako da FMP tu zaista deluje da bi mogao da bude onako, da bi mogao da prođe dalje i deluje takođe da bi bitan faktor mogla da bude publika, a ne znam koliko će ljudi doći da gleda radnim danom u Pioni. Ček, samo ti kažem jednu stvar. Ajde. Imaš neku informaciju? Imam informaciju sledeću, koja je za mene i za tebe bitna. Ajde. Možda ne za čovečanstvo, ali za mene. A pazi, ako je i za mene i za tebe, onda je logično apsolutno bitno. Da. Superhik. Šta kaže? Superhik je dobio našu majicu. I kaže, slikao se, ja sam to objavio i kaže, nosit će se u sredu na FMP-u. Znači, mi znamo da Superhik dolazi... Hoćemo da dobijemo tu. Što znači... Da pošliješ vanje, da stavimo, a? Sliku? Pa da. Izašla je na priči. Na priči Instagrama? To su ono story, jel?
To je story, da. To je ono što sam rekao, to je ono što staviš i onda nestane i niko više ne može da ga vidi. Tako je, tako je. Ali daj Vanji da damo da čoveka koji je prvi obuku našu majicu i prvi dobio. Pa evo da, sliku se, evo, Kuzma ima tu sliku, tako? Imam sliku, majke mi. Da, da pošli tape pa da stavimo ovde, a, redi. Da vidite kako i drugima stoji. Ej, odlično mu stoji, ne znam, ne vidi se ceo, ali mislim da mu odlično stoji. Ili mi tako remetimo neku njegovu privatnost, da? Sad smo kako da ne, pred rekli smo se zove Super Hik i da, sad ga svi znaju. Tako, Vanja, umeđu vremenu možeš ovaj pool da zatvoriš, pa da vidimo ko je najveći favorit našim gledalcima u... Evo, poslao su. Partizan 50%, Zvezda 43%, pazi, od CDVT Olimpije budućnost po 2%. Po 2%? Da. Partizan 50%, Zvezda 43%. Znači, kažem, Super Hiku bolje stoji majicu, sad će viš. Nemoj budeš posao, ti bude krivo. Neće bude krivo, nego to znači da možda stojiš bolje, ali radit ćemo te taj, pa ćemo vidjeti. Koji je uzeo? Koji je bojao? Crven. Jo, ti si crvene majice. Pa ide na železnik, čoveče. Meni su ljudi tražili crvene majice. Pa ide na železnik, ne ide... E, ali nek se slika i u areni, tako da biće zanimljivo. Nek se slika svuda. Da, nek šalje. Dobro, sad ne moramo, gledamo ja i ti u ekran i čekamo se, da kao čekamo da se nešto desi. Čitaj sastav. Umeđu vremenu kažu, pita Luka Kudma, šta je mislite o izjavi Jenkinsa gde izjavio da nikad ne bi igrao za reprezentaciju Srbije, zbog čega se onda petljao i kaljao sebe obrazom. Ej. On je rekao da je Srbija ponosa naroda, mu ne bi dala. Da, ej, ne da, a naslov je nikad ne bih igrao za reprezentaciju Srbije. Da, i on je potpuno izvitoperen kontekst da sam pročitao i video šta je rekao i čovjek je potpuno u pravu. Mislim da bi, kaže, Srbi bili ljuti kad bi ja igrao. Tako je, tako ne igrao zato što ne. Što je fenomenalno, da. Meni je to sasvim okej. Kudma, on u sastavu FMP-a. On je u sastavu FMP-a. Što ga ovde nema. Onda nije u sastavu FNP. Kako ja znam, jeste. Naravno da jeste. Vanček dok stavlja sliku, dakle, novi igrači su Nikola Janković, Vanja Valinskas. Vanja crtao. Vasa Pušica iz Galatasara, vrlo interesantno. Vasa Pušica se vratio, dobro. Ogen Matović, Andrija Vuković i Luka Vudragović, to su ovi momci iz juniorskog tima Crne zvezde. To su zaista sjajni, meni nekako i Matović, i Vudragović i Vuković su zaista ozbiljna imena. Luka Vudragović ima nevjerojatnu brzinu. I baš će biti interesantno vidimo kako će se nositi i iskreno zbog njih bi najviše volio da se igra. Sad sam te ti kažem, za njih je to vi, kako znaš čoveč. Ja da vidiš juče, dakle, kolega iz Hrvatske u studiju priča, priča i sada o Poljskoj, o strancima, o strancu u Poljskoj. Ja taman hoću da ga pitam da mi kaže inside, pogledao. Evo ga, vidi ga, Super Hik, dobro mu stoji. Dobro, da ovo ne znaš da li Super Hik ili smo ti ili ja, ali dobro. Dobre, sjajno, Super Hik, fenomenalno. Drago ja im može ljak na desnoj ruci, a ti imaš to važu na levi. Ali nije ovo i naša građa, moramo da priznamo. Nije da. Sigurno. tako da evo, ovo je, otišlo je dosta majica. Majica, da. Da, i drago nam je to, još uvijek ne znamo. E, još poručene, koje su poručene, danas nisu stigle, bio je vikend, samo da kažemo tako. Ljudima da malo sačekaju, ali stigla su pitanja iz Crne Gore, iz drugih delova i svuda može da stigne, bez brige, samo poručite. Mislim, ne samo poručite. Kažu da je napustio Pušica, a Pušica je otišao iz FNP-a posle dvije. Eto viš, ovo, znači ovo... I ovo ne, ažuriraju ovi tamo mnogo. Kaže ovde, Partizanovci gledaju podcast radi Luke, zato što su Partizan, Partizan je dobio veći broj ovde procenat. da, pa onda ne znam koliko uopšte ima smisla ovaj sastav da čitam ako nije tačan. Nije, da. Nemoj da čitaš sastav, to je dobra ideja. Ali izvini, da otišli su Radonjić, otišao je Lakić, otišao je Gert Nevels, otišao je Bryce Jones, to smo znali, otišao je Dimitri Nikolić i dalje ne vidim ovde šta je sa Tasićem, ali dobro. Ostaje onaj momak je Buka iz Undu, koliko ovde piše, ali delo da će to biti pristan tim sa Jenkinsom, sa Stefanovićem, koji je ipak jako je mlad pokazao da je više nego pristan trener. Jeste. I negde je on bio otkrovenje prošle godine. Jeste. To što je uradio sa Železnikom u nekoj prognozi nije to baš tako izgledalo. Tako. Mislim da su svi želi da ih vide negde niže. Uspeli su da naprave odličnu stvar. Tako da ove godine mnogo je teško ponoviti. Nije lako ponoviti tako nešto, naročito kada sada sloviš za nekoga ko je prošle godine bio plasiran kako je bio plasiran, pa sad svi žele da te ruše sa tog mesta. Ali ponavljam, ova ideja da se igra FIBA Liga šampiona za momke koji su u sastavu i samo da budu u sastavu, mislim da mnogo znači. Ako uspiju da prođu kvalifikacije i stvarno uđu u to odigravanje određenog broja utakmica, to je bez obzira na napor, to će biti daleka putovanja, da se razumemo, to nije ni malo jednostavno. Ali znači mnogo da iskuse tu neku međunarodnu atmosferu, da pobede neku utakmicu, to zaista mnogo znači i ja držim palčeve Stefanoviću, pokazao se kao jedan
trener koji zna šta radi i volio bi da ih vidim negde na dobroj poziciji u play-offu. Kuzma, koliko to eventualno igranje tokom većeg dela sezone u Evropi može u stvari da se odrazi na njihove partije u ABA ligi jednog tako mladog tima? Pa može, može. Pazi, da će umora biti, bit će. Opet da igraju, da bi igrali jednu utakmicu u nedelji, neki njihov napredak sigurno nije identičan. Kada dođu neki ljudi koje, sa kojima se nisi susretao i nisi ih viđao i moraš da reaguješ na terenu onako kako oni reaguju, ja mislim da to svakom od njih treba da znači. U krajnjem slučaju vide nešto novo, vide neku novu ideju, neku novu kretnju, nekog novog igrača koji nisu imali prilike, to su veliki izazovi. Ovde ipak kad budu igrali manje više će biti nekako im je poznato, gledali su ih, pratili su ih, ovde može da bude potpuno nepoznanica. Iako ja mislim da u toj ligi ima mogućnosti da se dobro pripreme, ali svejedno tim novim igračima koji nemaju mnogo iskustva, svaki taj minut i svaki taj sudar s nekim i svaki koš na strani i svaka dobra stvar na terenu može mnogo da znači. Naravno da ovo ne bi odgovorio verovatno niko od njih ili iz ekipe, ali šta bi realno, ili ajde kažem nekom navijaču koji sada prati tu ekipu, šta je njemu prioritet? Evropa ili ABA liga. Bez obzira to što je povratak u Evropu i kvalifikacije se prođu. Ako se prođu i budu imali sreće, ja želim da prođu i verujem da su osnovali, da su organizovali turnir ovde sa takvom idejom, što znači da su procenili kakav sastav imaju. Ako bi se plasirali, ja mislim da bi oni jednostavno i dalje gledali Jadransku ligu kao nešto najbitnije, a ovde gradili, pa ako se ukaže prilika, zašto da ne? Mislim, vrlo lako može da se promeni prioritet dobrim utakmicama u Jadranskoj. Ti odigraš dobro u Jadranskoj, vidiš da si stabilan, nalaziš se među 8 ekipa ili već koji je cilj, i onda možda se posvetiš ako baš dođe moment da ti ta jedna utakmica fali, onda možeš sve da batiš na te karte na to, a da rizikuješ jednu, dve utakmice u domaćem prvenstvu, u regionalnom prvenstvu. Dolazimo do Igoke, šta kažeš? Tako je, čitaš sa Eurobasket. A što ne sa ABA ligi? Šta sa, pa zato što mi ovde lakše, mi ovde piše da su došli, da su ovo i lakše, a na oficijalnom sajtu, sajtu. Da. Pa dobro, ali naši su ovde, ajde da kažem, sigurni u smislu da će odmah da kažu da li je greška ili nije. U stvari da, možda bolje čitati odavde. Evo, apsolutno su pravo. Ali kažu da je to dobro ili loše što čitamo odavde, a? Kažu da je bolje sa oficijalnim. Da, možda stvarno i jeste. Tako da ćemo da pređemo na oficijalni sajt. I možemo sad da vidim da li su tu... Sigurno su da li, mnogo ažurniji, da. Ovde, zato što ranije, govorim sad ranije, nešto nisam bio mnogo oduševljen tim sajtom ABA ligi. Ali upravo ste, krenut ćemo, prebacujemo se na sajt ABA i prelazimo na tim Igoke. Kuzma, vrlo interesantno je ko su ljudi koji su došli u Igoke. Kendrick Ray igrao za Prometeas, on je bio tamo jedan onako od Britni, pa možda i najbitniji igrač. Da, gledao sam Prometeas neko vreme, tamo je pomoćni trener bio ovaj moj prijatelj, pa sam zbog toga pratio. On je onaj koji preuzima odgovornost, Kendrick Ray koji igrao vamo i u Turskoj ili već gde. Došao je Brant Crawford iz Ređe Emilije, isto pristan igrač, došao je Mario Nakić. I to su videli, da. Daj, ja se radujem tome. I da ne samo dođe Mario Nakić, nego da Mario Nakić igra. Da. Ne kao bio je u ekipi, nego bio je u ekipi i igrao. Dušan Tanasković iz OKK Dunav. On je tu već duže i on je odličan, jedan levoruki igrač i tu je već, ako pričamo o njemu, već nekoliko godina. Deo Igoke, okay. Piše da je došao. Da je došao, onda nije taj Tanasković. Nikola Marić. Onda je drugi Tanasković. Nikola Marić je iz... Da, imaju dva Tanaskovića. Nikola Tanasković i Dušan Tanasković, jeste. Nikola Marić je došao sa koleđa, to njemu ne znam mnogo. Ne znam. Vidjet ćemo. Haris Delalić je došao iz Sloboda Tuzla. Otišli su James Robinson koji se penzionisao, Aleksa Radana u Peristeri. Isto znao? Ne. Dalibor Ilić, onaj što si mi dao adres, Radanov, to ništa. Znači sad po Peristeriju da tamo da se nosi u Grčkoj. Peristeri nekad imao vredovar tim. Peristeri, on bio su blizu treći, četvrti. Peristeri zvezda Koreć kup. Da, Koronius. Koji šo tamo, koji od naših? Gurović. Gurović je tamo bio. Mladi Bogi Gurović. Da. Amsal Delalić, Stefan Fundić, Milan Vulić i Dalibor Ilić je došao u Crvenu zvezdu, doćemo naravno i do Zvezde pa ćemo onda pričati o njima. Međutim, Bajić je tamo godinama trener i Gokeja je uvijek onako, ajde da kažem, tvrd orah, ima tu igrača koji su ostali, koji su poznati, Jošilo i ostali, ali ne znam šta je sa Dešonom Stevensom. Ovde na ovom na sajtu Eurobasket piše da je on otišao, znaš gde?
Ne. U Big 3. I prenosio sam ga u Big 3. Pa nije, 3, je valjde, najgore, to je potpisao tamo. On je odličan tamo zato što je spreman. Ti kad igraš protiv Katina Moblija koji ima 50 godina, naravno da će doći do izražaja. Ima i tamo centare koji to mu se dopalo, to mu se dopalo, napokon je do izražaja došao. Pa zato ono, mnogi dobro prođu, ali Vuk Radivojević je tamo GM, što bi se rekao godinama unazad, i neko mi se čini da oni onako imaju taj tandem Radivojević od kada je u penziji i Bajić, i nekako ne menjaju to, ali to dobro. Delo je da jeste, zato što je prošle godine to bio jedan tim koji je stvarno pravio ozbiljne probleme. Jeste. Jošilo, koji se nikako nigde nije u Srbiji zapatio, našao je svoju sredinu i imao neki nenormalan procenat trojke u jednom periodu u sezoni, prosto neprijatno dobar. A onda su doveli plejadu igrača koji su negde ispadali samo zato što su bili po velikim klubovima, a svi su bili članovi reprezentacija, i napravili jednu homogenu ekipu koja je sasvim pristojno izgledala, i mislim da im je to neki trend koji hoće da nastave, bez obzira što odu malo iskusniji, što ode ovaj ili onaj nadomeste nekim novim. I uspeli su, na primjer, da odole tome da Dalibor Ilić mnogo ranije ode negde, naprotiv, čuvali su ga, gradili su ga, odigrao je dobru sezonu, jednu, dve i više, i sad je možda korak za dalje, ali su odolili tom nečemu da moraju po svaku cenu da puste igrača, i to je očigledno dobra stvar za Igokeju. Kaže ovde se Robinson penzionisao sa 28, ko će ga znati, tako barem piše ovde, a podsjećaju da je u Peristeriju nekada igrao i Prelević, i sad ću da proverim da li Prelević igrao. Pa ovde pišu sada. Ne sumnjam, oni stvarno ljudi dobro znaju, nego meni on uvek bio sinonim za PAOK. Tako je. Za Ajk ili PAOK? Za PAOK. Prelević? Pa da. Pa znam, on u Ajku igrao, sa Ajkom igrao Final Four. Sa PAOK. Ajde baš da pišem. Ajde. Vanjo, ćeš ti da odgovorim to što? Evo ja ću. Ajde. Ti tamo. Da je igrao Prelević, ja da tražim ovo dalje. Da, Igokea je uvek klub koji je nezgodan. E sada, realno da budu play-offu, šta mogu play-offu, vidjet ćemo. U svakom slučaju, znate, vi koji pratite koliko godina unazad se dešavalo da iznenade i Zvezdu i Partizan. Evo, mogu da kažem sada, našao sam. Čak nekako u Pionir. Da kažem. Pa PAOK 88-96, to kad je otišao iz Zvezde, a AEK 97-99, a 99-2000 PAOK. A vidiš, ovo je jedna od onih situacija kad smo ja i ti u PAOK. Da, pa jesmo, da. Samo je PAOK. Da, bio duže u PAOK, zato što je ovaj... Zato što gledaj šta kaže, nakon toga se vraća u Grčko, ali u suparnički klub PAOK sa kojim nije došao do titula. A ja mislim da je u PAOK-u on kup kupova 91. titulu prvaka Grčke 92. 93. polufinale Eurolige, 94. međunarodni kup Koraća. I dobija titulu najboljeg igrača 95. Vezano je za PAOK, ipak su najveći uspesi bili u PAOK. Da, jesu, nego sa AEK-om mislim da je igrao Final Four. E pa ne znam, kaže da nije uspeo dođe titule, ne piše dalje. Final Four, 99. igrao Final Four, tako? Ali tako? Pa li tako beš? Pa ne piše, ne. Da. Samo kaže da nisu uspeli. A, bio je finalista Euroligi. Tako je, tako je, tako je. Da. Tako da, umeđu vremenu da kažemo da je Kostas Antetokounmpo potpisao za Chicago Bullse. Biće interesantno videti i njega tamo. Nisam siguran da je ovde što pišu da je Spanulis preuzeo Prometeas, zato što možda grešim, ali ajde, o tom potom. U svakom slučaju, idemo dalje. Dakle, prošli smo i Igokeju. I sada dolazimo do ekipe Megi. Kao i obično, tu su sve mladi momci koji mogu mnogo što se tiče imena. Otišli su Nikola Kočević, Nikola Jović u Miami, Asim Đulović, da li je otišao Đulović, to ne znam, Andrej Mušickin, to ne piše ovde, Dejšon Smith, Boriša Simonić u Saragosu i Karlo Matković u CDVitu. Ovde piše da su došli, sada da li su to vraćeni igrači ili već kako, to ne znamo, Jovan Šljivančanin, Danko Branković, Amad Rori, Aleksandar Kobžisti, Petar Kovačević i Andrija Grbović. Sve u svemu, Kuzma, od njih mislim Luka da je Bogalac je to. Rekao Jovan Šljivančanin? Da. Mislim da je to, da mu je Šljivančanin Slobodan Stric. Da, on je došao s koleđa. Da. Ali ne Đorđe, Đorđe je sin Slobin. Aha. A ovo mu je od brata sin, ja mislim. Malcolm Casalon, to će biti interesantno, mislim da vidimo kako će igrati i ove sezone, ali tu je Aleksa Uskoković, tu je Rudan, Cerovina. Šta očekujemo, Kuzma, Bogavac? Pa, iskreno ja očekujem da budu... Izvini, da Bogavac bio prošle godine isto. Nije. Pa kako mi onda ovde ne piše da je došao? Da je došao. Ja mislim da nije. Vi koji ste rekli da je ovo novo, da treba ovaj sajt se ovaj... Dobro. Čitam ono što piše, ali Mega kao Mega... Ja čitaj kao što je piše, nemaš nije da sam ga napisan. Da. Rekao jedan mudar čovjek. Šta može Mega?
Šta može Mega? Mega bi morala više od prošlogodišnjeg. To sad igrači koji imaju još godinu dana iskustva. Ali se bez Jovića koji ipak tu bio onako... Sve stoji, ali sigurno da je negde napravljena ideja ko je taj ko će preuzeti, ne odmah, ali ko će biti taj koji preuzima tu ulogu. Međutim, i Bugavac, i Mušikić, i Đurišić, i Cerovina, i Uskoković, svi oni imaju već dovoljno iskustva da... Dakle, oni su od 2000-tog pa do 2004-tog. Ovi što su 2000-tog, to su već 22 godine. I u pogonu su Mege, pa 4 godine sigurno tog nekog prvog tima. Tako da se očekuje nešto što bi bilo sigurno u play-offu. Naravno, vidjet ćemo kako se stvari budu odvijale, ali ne, sve ostalo bi mi bilo začuđujuće, pošto očekujem da naprave jedan iskorak u odnosu na prošlu sezonu, ništa više od toga. Da, Peristeri je u stvari, tamo je Spanulis, evo pišu ovdje, Peristeri je sastavio jedan ozbiljan tim, dakle, pored Radanova ima tu mnogo dobrih igrača, poput Markusa Denmona, ne znam koliko si Kuzma njega ispratio, nisam. Ali on je onako neko sa ozbiljnim iskustvom, sećam se u NBA ligi i u Pik 3, čini mi se, ali u Evropi, ali tu je recimo Miro Bilan, a znaš ko je pomoćnik Spanulisu? Ne. Pomoćnik mu je Vukčić. Kao ovde za klinca ove Adidasa ovaj tim. Dobro. A tu su recimo iskusni igrači Kaselakis, ako se nadam Kaselakis sad bio u timu Grčke, trebalo da je bio u 12. Ozbiljna ekipa i Beto, bit će interesantna grčka lika naredne godine. Dakle, što se tiče Mege, Kuzma, tvoji bivši saigrač i rekao bih dobar poznanik Goran Ćakić tamo dugo, je li tako? Jeste, jeste. Da, oni se drže, da kažem, svog nekog sistema, je li tako, i tu se ništa ne menja, dakle, prave mlade igrače, dovode i te strance koji se uklapaju i koji se realno ne zadržavaju dugo. Tako. Ali evo, neko je bio napisao ranije ovde u komentarima, zanimljivo, da bi, ne bi ga iznenadilo da Rade Zagorac se vrati u Megu. I to se dešavalo, bilo je mnogo igrača koji su... I to dobro, sad ćeš da su i Veličković i Bobi se vraćali u Megu, bili tu kad i Jokić bio. Da, ne mora svima da bude dobro, nekom jeste, neko to doživi kao povratak u nešto da ne može da se snađe i osjeća težinu što se vratio, a neko je to koristio, tako da nisu svi baš eksplodirali posle tog povratka, ali je vrlo moguće da ako ne nađe klubu neko skorije vreme, da to bude jedna od destinacija, da pokuša da se vrati. I sad kažem, nije svakom igraču isto da li je tu gde je i da li će se prilagoditi tome i biti neko ko bi u ovom sastavu trebalo da bude glavni igrač, ali šta ako on ima opterećenje da bude glavni igrač koji je možda imao, onda sve pada u vodu. Tako da vidjet ćemo, bit će interesantno, jer imaju ono pravo da, kako ne znam kako imaju pravo da registruju jednog igrača u nekom momentu, ali ima još 10-11 dana, pa vidjet ćemo, možda bude nekih promjena. U svakom slučaju očekuješ naravno Očekujem ih u play-off. Sigurno. Da. To se nekako i... To ne znam kako drugačije. Podrazumeva. Mornar, Barsko, Zlato. Dakle, otišli su Sead Čehović, Taylor Smith, Nemanja Gordić. Piše da su još uvijek bez kluba. Aleksandar Lazić u budućnost, Strahinja Mićević u MZT i Marko Jeremić u CDVT Olimpiju. Da. Došli su Petar Vujačić iz Drogaške, Marko Kovačević iz Podgorice, Deron Rasla sa Univerziteta Maryland, to je zanimljivo. Chicken Bucket Young iz ekipe za koju nisam čuo. Dalonte Brown iz Miami Red Hawksa. Antonio Vranković iz Pardubica. Lukaš Čuka je, dakle, ono što smo pričali u ekipi Monara. I Marko Pecarski. Ajde, Kuzmo, njega da krenemo. Marko, je li to dobra sredina za nekog igrača poput Pecarskog? Mnogo je to klubova promenjeno za njegovih malih 22 godine, ja mislim bio je svuda, ako je on 2000-to. 2000-to, da. Bio je svuda i nigde nije uspeo da se zadrži duže, što nešto govori, ne kažem da mora. Ali, ne mora nužno da bude loše. Ne mora, ali prosto, tako, nije se pogodilo i Mega, i Nemačka, i Partizan, i Borac, i DFM, ne, bio u Borcu, ne, u FNP-u je bio. Da. I tako nešto. Pa meni se čak čini da je bio u Borcu. Moguće sve. Tako da, vidjet ćemo, ali nekako mi se čini da baš Borac nije ta sredina. Zato što opet nešto što nisu prošle godine izvukli nekakvu pouku i zauzeli to deveto mesto. Zaista sam očekio više od njih, ali i ove godine jedan veliki broj stranih igrača koji ne znam koliko su provereni i kako će se oni uklapati i kako će igrati.
ali nije na meni da to znam, što moram sve da znam. Mislim da ne možeš, a? Pa mislim da ne mogu baš sve. Ali većinu. Ali većinu stvari da. I, ovaj, i pravo ti kažem, mislio sam da će malo da, da se okrenu nekim, meni na primjer, Mićović, ja ga se ne bi odrekao. Pa ne znam koji to igrač da dođe. Znači, to su igrači koji se jako, Jeremić koji je igrao, ja mislim, odličnu sezonu. Ne znam da li, su, da li je bilo mogućnosti da se oni zadrže i sve to, ne mogu da ulazim u tako nešto, ali opet neka, neka slična priča, vidjet ćemo kuda će to odvesti. Mihajlo Pavićević i Đoko Pavićević znaju da nekako motivišu igrače i da možda je nekad izvuku od njih više nego što treba i u ostalom Mornar je i u crnogorskom prvenstvu u jednom momentu skinuo budućnost, ali nije se nastavilo, znaš, nije to sad trajalo toliko dugo jer je prečesto i previše promena u sastavu te ekipe. Mislim da za njih najbitnije da je ostao Vladimir Mihajlović, barem tako stoji ovde, dakle, momak koji je verovatno mogao da... Mene raduje što je ostao, da. Da, tako da... A sigurno da je mogao da ide negde. A opet mislim da, da će u velikoj meri zavisiti od toga kako će ovi Amerikanci koji su novi, kako će da se uklopaju u ekipu, da, tako da, da, nažalost, mislim da je Monar jedna od tih ekipa koja zavisi u velikoj meri kako će Amerikanci da se potrefe između sebe tako i kako je, će sezonu imati, tako, tako da želimo im naravno kao i svima najbolje, mislim da je Monar realan za, za play-off. Pa eto, ja sam mislio i prošle godine, pa vidio si da kako je ispalo. E sad dolazimo do ekipe SC Derbi. Tu znate da je Duško Jošević postao jedan od konsultanata, odnosno kako se već zove ta ta titula, ali neko ko će biti u klubu, koliko sam razumeo, on će imati istu ulogu kao što imao i u Klužu, dakle neko ko će nadgledati sve što se dešava. Đuro Ostojić je tamo generalni menadžer, znaš to, Kuzma? Igrao sam nisam znao, jesam Đuro Dion tim, nije igrao sam protiv njega, nisam igrao sa njim. Da. A bio je on u budućnosti kada smo, kada smo počinjali jednu sezonu, ali onda otišao dal Cetinje bar ili već nešto treće, ne mogu osjetiti. A se sjećaš kakva je bila drama kada je 2003. Da, bilo u reprezentaciji? Da, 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 da. Koliko su to, dakle... Da. A meni to uopšte nije bila drama. Jer ljudi moraju da prihvate jednu stvar. Tada pritom je bilo... on bio odličan u Partizanu. Partizanu neko, tako da je. I pričao sam sa mnogo trenera iz tog perioda i rekao kako oni komentarišu i kažu svi do jednog, bar ovi s kojima sam ja razgovarao, pa kažu u nedostatku svih ostalih, znaš čoveka, znaš šta možda očekuješ od njega, znaš kako će se uklopi, znaš da može da ukapira Đura. Đura... Izvinim što si ti jednom rekao za Zagorca. 6 poena, 4 skoka, da znamo da je to. To je Đura radio. A pritom Đura je čovek koji imao ozbiljno visoki koeficijent inteligencije. Da. Niko, ništa nije radio na snagu ili na skok. To sigurno, pošto Đura nije skakao. Đura je sve to radio sa zemlje maestralno. Pritom je odličan tip koji nikada nije u ratu sa trenerom ili bilo šta. Prema tome, tolika se frka digla, a u suštini trebala se malo upre prstom u nekog drugog i onda smo to doživjeli kao potpuni poraz. Jer smo bili šesti. Peti. Tako, šesti. Peti ili šesti. Da, da. Ali to je onda posle za neke, da, za neke neuspeh je bilo uhahaj kako dobar rezultat. Da, tako da biće zanimljivo kako će izgledati derbi. Kenan Kamenjaš i Aleks Ilić su otišli u budućnost, Erik Neal je otišao, to je jedan od tih Amerikanaca, Justin Edwards i Erik Neal su otišli, oni su prošle godine, čini mi se jedan od njih, sad ne mogu setim ko, mislim da je Neal igrao jako dobro. Došao je Drežnik i Cibone, došao je Demir Dogan iz MZT-a, došao je Ilija Goranović iz Sutiski, došao Lauren Jackson iz Roana. On će vjerojatno biti najniži playmaker koji je u ligi. Ko? Pa Lauren Jackson. 173 piše. Jesi to ti naš, jesi? To jesi znao ranije ili to vidiš iz... Te je znao ranije, sad vidio kako se zove čovjek. Zato... Jao, i da, to je on ima lecki, jeste. Pa, da. On je, gde on igrao? Da li trakicu ima ili onako se? Jeste, jeste, Lauren Jackson. Prenosio sam ga u nekom trenutku negde. Rođen u Chicago, 15. decembra. A za koga igrao? Da vidiš to? Sad znaš kao znam. Da, da. Sad ćemo rođen. Igrao je za Charles de Rouen. A gde igrao pre toga? University of Akron. Ništa pre, ništa između. Pa od 17. do 21. bio na univerzitetu. A Charles de Rouen od 21. do 22. I sad... Ko je onda ovaj Malecki drugi, bre, igraju u Turskoj igrao? A nije u Turskoj igrao. Eto vidiš. Ovaj naš Malecki ne igra u Turskoj. Dobro, vidit ćemo šta može Lauren Jackson. Sad mi kopka kako se zove ovaj mali, što je isto bre, neki Jackson bio isto tako metra 75. Jack Lawrence. Da, pa vidjet ćemo šta može derbi. Opet, siguran sam da će dovesti još nekoga. Sada kada je došao Jošević, vjerovatno to daje neki poseban moment igračima da se eventualno koji su sarađivali sa Joševićem vrate, da ponovo sarađuju sa njim sada iz
iz ovog ugla, ali dobro. Prelazim na Split, koji je, čini mi se, takođe imao dosta problema i po ome, koliko vidim, otišlo je dosta igrača, došlo malo, vidjet ćemo. Otišli su Žganec, Čampara, Bajo, Jones, Perasović i Perković. Toni Perković je otišao u Orlean, a Žganec i Čampara u Zadar. Došli su iz Gorice Mate Kaležić, Nikola Đogo koji je igrao na koleđu i Dominik Mavra iz Zadra, koji je, meni se čini, i najveći pojačanje. Da. Ekipa Splita ima Rokalani Ukića, koji je tu, ima Keđa, ima te neke, ajde kažem, stare kajle. Rokalani u najboljim godinama. Da, Rokalani koji je 84. Ako je stvarno bio nevjerovatno yes, talent. Dakle, yes, se čak i u jedno vreme kad je otišao u Toronto, čak i tamo imao neke utakmice da pokaže da može da bude onako posebno, onako sav vižljast za playa, čudan. Znaš gde me je kupio pre nekih mesec dana? Šta da je? Kad je svirao, gde me je kupio potpuno? Zaborio sam sve što me nerviralo kod njega i ovaj, svira bubnjive i to svira Peppers, fenomenalno. Opa, bat, da stoji, da tvrdi neki Instagram, istoriju. A kad nemaš Instagram, na story. Na story, na story, jeste. Kuzma stavlja neke naše slike na story i ne može da me ubedi, ja mu kažem, pa te slike znači nestanu posle 24 sata i nikad ih više neka ne vidi. Ali ljudi ih memoriš. Memoriš ih. A može neko da skine sad? Da vidi na story i sad pa može to da stavi. Pa može slika, naravno. Zato i ne dam. Pojma. Ove i... da, pa dobro, što se tiče Shannon Shorter, on nije toliko nizak, 193 cm, gospodin Shorter. Fabian Šiško, dobri stari Šiško. Nekom iz Split iskreno ne deluje, Kuzma, da imaju u ekipu za play-off. Ne, i mene čudi da postoje, iskreno ga reći kako su krenuli prošle sezonu. Znači, stvarno je bilo, ali eto, tu su. Da li to donosi ono što pričamo o kvalitetu, da li su oni opet tu negde rangirani? Misterija bi bila da nešto naprave u ovoj sezoni, ali tu su. Da, ostao nam još jedan tim pre nego što pređemo na Partizan ja i Zvezdu. Da je on najluđi, apsolutno. Koji je ovaj tim? Koji... Sad kad budeš naleteo na taj sledeći. KK Zadar. Pa šta, nije kao najluđi. Pa progledaj koliko igrača otišlo. To bi se reklo, to bi se reklo, to bi se reklo svi. Da. Ko je otišao? Svi su otišli. Ali su došli dva ozbiljna imena. Jeste. Došao je Čampara iz Splita koji je dobar igrač. Dobro. Došli su dva momka iz iz Sparsa. Dobro. I došao je Dijante Bolvin. Njega znaš iz borca iz Banja Luki, tako? Ne znam ga baš, pa, ali... Njega, ne znam ga nijak. Alekov neki rođak. Ali došto je interesant, među igračima koji su otišli, vidiš ko je otišao? Vidim. Ko je otišao predposlednji? Otišao pa se vratio. A? Gde li je bio Dijante Bolvin? Dijante bio, došao do Banja Luke i vratio se, tako piše. Ne deluje, kao poput Splita, ne deluje kao tim koji može da napravi neke ozbiljnije da, probleme. Da, ali su opet imali neke pobede koje su bile potpuno iznenađujuće. To je zaista dobro, fantastično. Dobro, te otišamo, bre, ovaj... Ko? Justin Carter. Carter je bio Dijante Bolvin. Ne znam da li piše. Otišao je, ali ne piše gde. Da. I otišao je bre onaj centar, imali su onog centra koji je bio najdominantniji na dole ostao. Ali dobro, ovaj mali Žganec bi trebalo da nije ni mali. Ali oni gast, faktički ne, imaju... Ne pričam bez veze, zato što ovo neka imena menja. Mislio sam da je Žganec 2002. čovjek je 95. Tako da je bolje prestane priča. Da. Ali vidi, ovaj, 11 igrača je u sastavu, bar trenutno. Tako da vidjet ćemo. E sad oni imaju tu sreću što igraju prvu sa derbijem. Otvaraju sezonu dobro, gostuju u Mornaru, onda dolazi Mega, idu u Borcu i tako dalje. Opet će to zavisiti i opet negde je neverovatno, ali Zadar uvek utiče na neki raspad na tabeli. To je fascinantno, pobede neke utakmice koje se najmanje nadaju. Zašto niste rekli Nikolu Đurišića iz Međe, dečko je bio MVP Euroligi, bio se i ovićem na okupljenju reprezentacije, na priprema igra odlično, plus mu se pređe prva runda drafta. Da, Đurišić, ja mislim da je momak sjajan, ali da je možda prerano sazreo, njemu se vidi zaista kako već sada sa koliko 17-18 godina, onako je baš ima građu koju bi trebalo da ima igrač od 20 i kusur godina. Kod nekih igrača se to ne vidi, ali on je zaista ispred svog vremena, vidjet ćemo kako će mu biti karijera, nismo ga zaboravili, ali znamo da je Đurišić tu, tako da nema šta, on bi trebalo da bude jedan od lidera Megi naredne sezone, mada ja tamo na onom ne znam da sam ga vidio, na onom spisku. Jeste, na spisku, da, tako da pretpostavljam da će tim biti okrenut njemu. Vidim da ga je Pešić ga je bio zvao na onaj širi spisak, što za jednom mladom igraču verovatno znači mnogo znači. E sada, Vanja, pusti pul, da li hoćeš prvo da pokrivamo Zvezdu ili Partizan? Ali recimo, kako će nam biti pravilo? Kako će nam biti pravilo? Šta? Šta? Ba, nemaš, kako nemaš. Biće nam pravilo ko je prvi na tabeli. Moramo da komentarišemo pojedinačno igrače. Bićemo ko je prvi na tabeli. Ali baš da vidim kako će naši da kažu.
Na Twitteru sam čitao da je budžet Zadra u novi sezoni 400.000 evra. Crni Grober kaže, a Crni Grober sve to pokriva kako pa treba, da, tako pa, da. Pa tako izgleda. A samo ti kažem da ti kaže Vladimir Milenković. Vladimir Milenković ti kaže, da li misliš na Parkera Jacksona, Cartwrighta? Igrao za Telekom Bonn prošle sezone, bio u konkurenciji za MVP Bundesliga. Jeste. Mislim na njega. Čekaj da odgovorim. Jeste. Parker Jackson Carter bi davao po 40 poena, davao da, u nekim mečima davao 40 poena. Da, je taj. Ali mislim da nije baš bio toliko nizak. Bio je jedan bre malac u ekipi koja je recimo ispala iz Turske pre 2-3 sezone. I on je bio čak i negde u Rusiji, ali nebitno. Ko zna šta se meni u glavi mota. Ele, Kuzma, da vidimo da li prvo hoće Partizan ili Zvezdu da analiziraju, to ćemo saznati uskoro. Ali u međuvremenu, molim te, počitaj reprezentaciju po Kuzmi. Reprezentacija po Kuzmi, Mali Rebić, Jokić, ali da je mlađi. Topalo mlađi. Davidovac, Kuriđa, Dobrić. Fali ti neko, ima neko od ovih tvojih? Ima sigurno, ali odlično. Naravno što komentar Rebić. Šta piše? E, ali ajde reci za main page da se vratio. Vratio se Kuzma Kuzmanović. Da, i zapratite main page-eve, imamo svi. A ovo je sada main gag. To je novi? Novi, da. Main gag. Pa dobro, možda nešto... Zove se Meme Page Kuzma. A, to je možda Kuzma... Ne znam sad, stvarno ne znam. Boga mi, Vanja ima tih main page. A, možda promenio. Možda je... Ima toga inače mnogo na... Ima baš, a? Nismo i posebni sad što svako ima svoje, imamo zajedno. E, možda je Čika Čuki, Čuki Čiča. Pa sigurno. Da je on, uspio da promeni. A, jel imaš neko iz Infinity Lighthouse main page? Pa vidiš da je bitno, znači ono. Ha? Mi imamo pet, a imat ćemo 200. Jordan Crawford, da znam. Jordan Crawford, kako si rekao se zove, Parker? Ko? Ovo je što sam ti sad rekao. Parker Cartwright. Nije Parker Cartwright. Cartwright je sigurno. Neki Bone Cartwright. Šta ga trebaš? Gde ćeš? A da vidiš koliko... Parker Cartwright. Dobro. Parker Cartwright. Parker Kajtart 1.80. 1.80. A ovaj Jordan Crawford je stvarno niži, da, on prošle sezone igra u Turskoj i već nekoliko godina igra u Turskoj, tako da ne mislim na njega. Bio je neki sa trakicom, mali, 170. Sada ću vam reći, ali... čak možda, ko je igra u CDVT, a da je 175 visok? Ko se seti, svaka mu čast, nije još free bet, zato što ne znamo ni mi odgovor, ali dobro. Kaže ovde, nemoj Luka još analizu večitih, dok ne bude 1000 gledalaca. Dobro, pa polako. Doći će. Šta misliš, Kuzma, da ispucamo možda neki free bet? Ajde, puci. Vanja, ti možda zatvoriš pool da vidimo šta ljudi kažu. Pool kaže prvo Partizan. Opa, bato, Grobar i jači na ovom. Onda Partizan, ako kažu, onda Partizan. Da, prvo ćemo Partizan, ali pre toga ćemo free bet da ispucamo. Ispuci. I bit će vrlo jednostavan. Ko je Novajlija u ABA ligi? Vrlo jednostavno, ko prvi kaže, čekaj da se prebacim na live chat, da ne bude da... Nije ni Pierre Jackson igra u Galatasaray. Vladimir Milenković ti kaže da smeje se i kaže Boutright. Ne, ko je igra u CDVT pre 6-7 sezona? Znači, ne Pierre Jackson ovaj što je bio, dakle. E, to se lako nađe, upišeš ko je igra u CDVT. Marko Skin. MZT kaže Petar Mitić. Iz kog filma je Petar Mitić? Ne znam. Pita ga. Petar, iz kog si film? Petar Mitić. Nije, kako se prezivio je Vladivo Leto? Umri je Cvetković, oni su Petar Cvetković. Petar Mitić je odgovorio prvi, dakle, Pero, šalješ na... Vanja, molim te, proveri da li je Petar Mitić. Šta je? Vidite da nam neko ne napiše kaznu. Vuk Grbić. Da, MST. Šta ćemo sad? Pa, sad to nije tačno. Vuče, ne ljuti se, a svi znamo da ćeš ti da odgovoriš prvi na drugi freebet, tako da ne može MST, to više zvuči kao MTS, nešto. Tako da Pera Mitić ipak prvi je odgovorio tačno. Vidiš sam, Vuče, da si odgovorio MST. Markus Kin, sad ću da vidim da li je Markus Kin taj koji imao. Šta si čulo? Ništa. Kuzma se zezna. E, svi morate da čujete sve. Markus Kin, da li je to Markus Kin? Jeste, to je Markus Kin. I radio sam ga svoje vremeno. Sećam se Markus Kin. Ja ne budu vremen da se majke, sad Arezio. Sam potpuno sam jeste, šokio. Jeste, ko je odgovorio Markus Kin? Ko je to car? Znači, tačno 175.
Sad ćemo da vidimo ko je rekao Marku s kim prvi. Dok ne nađeš, ne nastavljamo. Ma... Kakav kraljev. Svaka čast. Almire, svaka čast. I to, pazi, u sred, evo ga, još odgovaraju posle i Marko Mileusnić i ostalih. Ali ima još jedan isto nizi koji je bio šarom starom. Ima jedan što imao između 192 i 196. Ali tačno 175, sad će se da izvinu 175. Da, on igra u Varezu. Prošle godine igraju dva neka beka u Varezu, ne znam se ko je niži, obojice šutiraju 30 šuteva i prolazi ta igra. Tako da ne znam kako prolazi, ali prolazi. Kuzma, jesi spreman za Partizan? Jesam, ajde. Dakle, otišli Kuruks. Kuruc, kako god je to pravilo. Zagorac, Mur, Dangubić, Miletić. Došli. Anđušić, Egzum, Nanali, Papa Petru. Rekli smo da je Medrinilo Anđušić najjače pojačanje, tako? Jesmo, ali ja sam moram da se vratim na ovo. Ja sam vidim. Pera Mitić, davitelj protiv davitelj. Pera Mitić, jao. Kaže Dejan Cvetković. Tako je, drugi, Pera Mitić. Drugi free bet počasnije. Ovo je konkuriše za godišnji free bet. Kako je to dobro. Bravo, Dejan. Pera Mitić. Pera Mitić, super. Evo ga i Saša Lakić se javlja, Pera Mitić iz davitelja. Jeste, pa mi zvidao su i ovde. Ne, ljudi bre sve znaju. Bre. E, izvini, ovaj, rekao si za? Čekaj. Nemoj sad da čekam. Kaže ovde da sam novi PR Crne zvezde, to govore svi nisam. Opa, nisi mi rekao. Ba, zvezde. Ovej, hoćeš o Markusu Kinu ili o Partizanu? Šta ti je draže? Znam o Partizanu. Kuzma, Anđušić, ajde idemo, već smo pričali Anđušić o pojedinu. Anđušić je najveće pojačanje Partizanu. Egzum. Jesi me pitao za Anđušića? Jesi, rekao si, mislio sam da si se tu zadržao. A, ne, nisam. Ajde pričam onda o Anđušiću još. Zaista mislim da je odličan moment za njegov povratak. Odlične sezone u Monaku, uopšte u Euroligi. Čak rekao bih neko koji u onim prozorima i ostavio najbolji utisak, uvek se odazivao, igrao maksimalno moguće i kada pričamo o trendu koji se eto desio u nekoliko navrata u par poslednjih godina, taj povratak evroligaških igrača u Srbiju, Partizan mislim da je time napravio jednu odličnu stvar i da bi on trebalo nekako da bude glavni jedan od glavnih igrača ove sezoni, da poveže sve ono što Partizan čeka uz još jednog igrača koji je vrlo interesantan, a to je Papa Petru, zato što mislim da je on apsolutno tip igrača koji, pa evo ja sad prelazim, Anđušića sam završio. Tako da ajde da se vratim na Anđušića. Odlični procenti, odlična forma, zadovoljstvo što je došao i kažem, bilo bi mi drago da dobije ulogu koju samim tim taj dolazak nagoveštava. Videli smo prošle godine Kalinića u jednoj izuzetnoj ulozi, u jednom izuzetnom izdanju. I zašto Anđušić ne bi bio taj neki predvodnik ove sezone, predvodnik Partizana? Papa Petru zaista deluje kao neko ko bi mogao da bude onako jedna sigurna opcija, da, neko koga nikada nisam video. Doduše, on kada je Panathinaikos igrao slabije, on je tu onako preuzimao odgovornost, imao više šutova, ali deluje mi da recimo u reprezentaciji Grčke što sam video da je baš onako vojnik. Ja mislim da jeste da igra... i mislim da je tu na dnevnoj bazi u Panathinaikosu igrao, pošto da. Verovatno nikad loptu ne bi dobio u nekom odnosu. Prema tome, igrač koji i reprezentaciji služi kao neki oslonac, nevezano za koju minutažu igra, ja govorim o čoveku koji tačno zna šta treba da radi na terenu i posvećen je timu. I mislim da je Željko tu na toj nekoj bazi, na toj nekoj vezi, na toj nekoj preporuci i verovatno poznanstvu upravo rekao treba mi to da radiš to isto što radiš ceo život. Dakle, ne vidim ga u nekom nekoj novoj ulozi od 30 poena prosečno, niti to od njega treba se očekuje sa ovakvom plejadom šutera, ali upravo ono da bude taj koji je vrlo bitan za reket, za napad, za odbranu, to je on. Naneli, pouzdan šuter, radio sa Željkom, nekako čini se da će on tu iskustvom i na svaki drugi način da doprinese. On je prošle godine u Makabi imao jako dobre partije, pa je jedno vreme bio onako malo van forme, ali ne guši se oni Pantera, tako potpuno drugačiji tip šutera. Da se, da. I mogu da igraju i zajedno, mogu da igraju i kada je samo jedan na terenu. Mislim da je došao baš zbog toga, zbog te veze sa Željkom i nekog odnosa koji imaju i neke slobode u igri. On to zna da koristi prilično dobro. Nažalost, našao se u ekipi koja je bila za sve nas razočarenje kada su već došli do play-offa, očekivali smo svi nešto spektakularno, a ne baš predaju, pošto jedina ekipa koja je počišćena.
Ne samo to, nego su oni izgubili u izraelskom prvenstvu. Da, da, tako da je to neke, to su neke neobjašnjive stvari, ali to se sve da promeniti kada dobije pravu ulogu i ne mora da juri poene, nego bude neko kome se zna uloga. A mislim da on već zna šta treba da radi i kako treba da igra. Dante Exum. E, to mi je bila mala misterija, zašto se nagoveštavalo 1-2 pozicija, znaš da su o tome pričali, i pritom ja nisam bio nešto impresioniran njime u Barceloni, iako imao strahovito dobar ulaz, ali to je bilo jedino u ovom načinu igre. Ako nemaš šut sa distance ili sa polu distance, prosto ne možeš baš da igraš tako jednosmerno. Čuo sam da se povredio, što mi je mnogo žao, ne znam o kakvoj povredi se radi. On, Smajlegić i Avramović za početak sezone, da, nevjerovatno. Baš nevjerovatno i ne valja, jer mi pričamo o ABA ligi koja počinje za 10 dana. Moći će to da pokriju i Naneli i Panter, i ima tu igrača koji to mogu da pokriju, ali to ti je ponovno neki ulazak u ritam i ponovo mora se uklopiš u ekipu, tako da baš nezgodno što su novim pripremnim utakmicama ostali bez prilično važnih igrača, dok je Avramović još povredu zaradio u reprezentaciji. Piti ovde kako je Exum došao, kako komentarišemo to što je došao sa 10 kg viška. On je inače neko ko onako čudno nosi svoju kilažu. Momak koji je imao mnogo problema sa povredama, sreća se Vanja, on je bio peti pik na draftu i onda je tako. Mislim da je bio peti. Da, ali je bio u top 5 pikova. I on prva, druga, treća sezona, ne ide, Cleveland, Utah, čuda. Ali u Barceloni je stvarno imao dobre partije. Nekih prvih nekoliko utakmica, sećam se, jednu od tih sam prenosio, bio je nekom nevjerovatnom grču. I onda kada se oslobodio, kada je uspeo očigledno da se malo onako opusti, delo mi kao neko ima jako nezgodan prodor i bit će jako bitno, samo naravno da je zdrav. Meni ono to što si rekao, misterija, u suštini ne znaš šta da očekuješ njega. Ovdje neko sad piše, Papa Petru će biti novi Kuruc, siguran sam da neće. Ne verujem da može. Naprotiv. Ali recimo o Exumu imam mišljenje da bi mogao da bude i hit. A mogao i bude i nehit. Tako je. Može bude u oba pravca, da. Ne, ja mislim da će Papa Petru biti najstandardniji igrač. Ne po ukusu navijača, ne onaj komentar u vidi ga dao samo 6 poena i samo 4 skoka i samo 4 asistencije. Ne to. Pa nema ga nikad među 20 poena ili 10 asistencija, ali to će biti nešto što će konstantno raditi. Prema tome... Crni Grobar javlja 7 do 10 dana pauze Exuma. Eto, vidi, Crni Grobar kaže 7 do 10 dana pauze. Šta to znači? Stvarno pauze? Jer to već počinje prvenstvo. O tome pričamo, baš nezgodan moment, ako je trening koji će on moći da odradi u odnosu na povredu, onda je to druga priča. Ako je baš pauze, to je onda da ti sad već moraš da formiraš nekakav tim koji kreće u sezonu. Onda ovde isto kažu sledeću stvar, dobro, ovo za Vramovića se ne slažem, ali kažu da je zbog te kilaže možda i došlo do povrede, u smislu da je bio nespreman, ne možda direktno, ali ako je došao nespreman, znaš sam kako to ide. Apsolutno, i to osciliranje kilaže, kako bi ti rekao, mislim, da. Nije baš nije za nikako, pohvalu. Ni za pohvalu, ni poželjno, ni bilo šta. Ti sad ne znaš, ne možeš, ti ja znaš šta je uzrokovalo, da li on stvarno nekom stavao nogu pa i sa 16 kila da je stavao pa bi se desilo ovako. Imaš pitanje koje je legitimno. Tako je Jacob Pullen došao u Gruziju kod Igora, sad x kila viška, pa je od tada meni negde on u sećanju kao neko ko se ne ponaša odgovorno. Zato što je išao češće u McDonald's, zato si je uzim na zuba. Verovatno, nije išao Burger King koji ja više volim. Gde si ja u Burger King, možeš na aerodromu i pojem. Znao sam neko kontr, morao da, ne znam treći. Najbolje Vendis, da ti kažem, Vendis kažu da je najbolje meso, ali... Da, sigurno je ono 100%. Bolje od ovog, tako priče. E sad, Kuzma, od igrača koji su ostali, Kevin Parter i Zach Ledeja, ajde njih da stavimo u tandem. Šta očekujem? A iskreno od Ledeja očekujem da bude još bolje, nekom i on pouzdaniji. Ne govorim sada o Panteru da može naravno da igra i najbolje i najgore, međutim od Ledeja očekujem više. Od Pantera ne znam da li mogu da očekam više. Ja mislim da je Leda imao baš uspone i padove i negde s početka nije išlo, pa je onda išlo, pa negde, bar navijači Partizana kažu da su i oni očekivali više. Da ne budem ja kao zvezdaš očekivao više, ali on je stvarno u jednom trenutku predstavljao možda i najopasnijeg igrača, ne zato što mislim da Panter nije mogao pogoditi. Panter je pogodio apsolutno i svake pozicije, to bez daljnjeg, ali širina koju je Ledej stvarao je bila zaista opasna. I što je najbolje, u tom periodu je jako dobro rešavao sve te, bio u dobroj formi. Međutim, on mora da krene ovu sezonu i da bude konstantni. To je najveći problem bio, jer jedno vreme u prošloj godini ga kao da ga nije bilo.
Dakle, da ima konstantnu formu sa možda manje prosečnih poena, jer ja sada mi deluje da Partizan ima ozbiljan broj poena u rukama. I prošle godine imao, ali mnogo zavisilo od njega. Sad mi deluje da je to malo proširili su asortiman u napadu i vrlo moguće da njegovih 15 poena ne znači koliko 10 u pravom trenutku i dobroj formi. Tristan Vukčević. Tristan Calikis Vukčević. Calikis je krenuo dobro na onim pripremnim utakmicama, bar tu jednu koju sam video rezultat. Moramo da shvatimo da i Partizan isprobava sve moguće opcije. I da Kuzme, izvini, neko je rekao da prokomentarišemo pripremne utakmice. Tu znate da se mnogo... Hoću prokomentarišću. Pa da, ali samo da kažem, Partizan je pobedio Slogu, izgubio od Borca. Da. Pa izgubio od Fuenla Brade, pa izgubio od Juventuda 30. Pa pobedio Barcelonu, pa onda pobedio na kraju Maresu i sve utakmice igrao na uglavnom veliki broj poena. Tako da ovo ne mora da bude nikako merilo. Ja se sećam one prošle sezone, Partizan izgubio Cibone negde u Hrvatskoj i onda kad je došlo vreme ovde mesec ili mesec dva kasnije, Cibone došlo u Beograd, stotka puče, dakle 40. Tu se vežbaju, tako je, tu se vežbaju neke stvari. Tu se nešto vežba šta može da prođe. Tu su neki zamisli koje shvatiš baš na toj utakmici da ne mogu da prođu i nikad više ne igraš, ali ta utakmica je potrošena za to. Tako da rekao sam već u prethodnim ovim našim podcastima, te utakmice se nekad nisu snimale, nisu izgledale ništa spektakularno, prosto uigravaš nešto dok ne prođe, pa kad prođe shvatiš kako je prošlo, pa si onda na dobrom putu, ili nisi na dobrom putu. Tako da, ovo što igraju Partizan i Zvezda, odlično je što su izabrali međunarodne turnire, što ne moraju da to traže u regionu, jer je ipak, ovo su manje poznati igrači, možda se privikneš odmah, vidiš kako ko reaguje, ne verujem da su radili scouting za tako nešto poseban, jer u tome i jeste priprema utakmice, vidiš ko kako reaguje bez samo na bazi izašli su na teren. Ne verujem da je nekom od trenera stalo da pobeđuje u smislu da to sad mora bude, naravno da je lepše da pobediš, ali nije po svaku cenu. A koliko recimo poraz od 30 poena razlike može da bude onako za ekipu? Da li nije ništa ne, strašno? Ne, u pripremnom periodu ne, zato što da. Ti si mogao radiš tri jaka treninga pre toga i da niko ne može da stoji, pa nema veze, žrtvalo si utakmicu, pogodila se baš da je pala u lošem trenutku, ali nije lepo, nije dobro, ali ne nešto što predstavlja bilo kakav problem. Primera radi, imali smo pripreme na Rogli. Na Rogli smo odigrali par utakmica koje su bile zaista nikakve. Bilo je tamo puno klubova, pa se samo odigra jedna utakmica. Onda siđemo na turnir i to onda izgleda mnogo drugačije kad ti već imaš neku zvaničnu utakmicu. Ali to je bilo pred silazak, sam silazak i ulazak u sezonu. Tako da sve te utakmice bi trebalo da budu bolje i mi sad treba gledamo utakmice koje će Partizan i Zvezda imati u ovih 7 dana. E tu već treba da bude nešto što se zove fizionomija ekipe i da bude ozbiljnija utakmica sa pobedom, ako je moguće, ako ne, nikom ništa. Kako raste u live-u kada krenemo da pričamo o Partizanu i Zvezdi, ali ne znam kako to je fizički moguće. Da li neko ljudi ne osete, zna? Ljudi osete. Znači li ovaj ovom javi kao, ej, ajde, uključi sad pričaju, se sad. Sad pričaju. Da. Kuzma, idemo dalje. Aleksa Vramović, ja mislim najiskrenije da je za ovog momka najbitnije da je zdrav. Jeste, jeste. I sve ostalo i šteta će što se povredio. Koliko god on ne bi bio u reprezentaciji neko na kome ti možda baziraš igru, jer je nepredvidiv. Nepredvidiv je i za sebe i to smo pričali, ali to je jedna neverovatna energija. Ja mislim da bi on oteo pet lopti u nekim fazama utakmice. Pet bi izgubio verovatno. Otišao bi u šest kontri i prodao bi dve lopte. Sve on to uradi i njemu je samo bitno da ima malo veći fokus. Zato što nesrazmerna je količina utrošene energije sa nekada sa njegovim učinkom. E to je ono što mora da radi na sebi. I u tom kontekstu kad sam, a setit ću se pre svega navijači Partizana, kad sam rekao da mnogo komunicira s publikom, ja zaista želim da ga vidim ove godine u jednom izdanju gde on fokusiran i kad da koš, a on se onda okrene, vidi gde mu je igrač i stane kod igrača i nek misli šta god hoće, potpuno sve ono šta on u tom trenutku misli. Ali deluje da je fokusiran na utakmicu, da ne prolaze neke akcije mimo njega. Igrač koga ja najviše očekujem ove sezone je Balša Koprivica. Da li vreme, dakle momak koji je 2000, to nije toliko mlad, da kažeš sada, ne znam. Jeste, zato, znaš šta ću reći zašto jeste mlad? Zato što je do pre dve godine igrao košarkicu, ne košarku, nego košarkicu u Americi sa svojim vršnjacima koji su mu bili verovatno dovde. I tako je prolazio kroz te kampove, lige u kojem je bio dominantan i taj prvi susret u reprezentaciji Srbije 2017. Sad on ima 5 godina, on je po prvi put osetio šta znači kad dođe reprezentacija Turske, da je najviši igrač 2 metra i čovek u kontaktu ga odnese, doslovce ga odnese. Ja verujem da mu se to u tom uzrastu u Americi nije dešavalo. A ovo su bili igrači, što kažeš, on već formiran, znaš, on će tako da izgleda do kraja života. Da. I onda kad dođe u kontakt, on prosto ne zna šta se desilo. Međutim, taj njegov napredak u odnosu na taj moment kad je on kročio na parket reprezentacije do
prošle godine potpuno ogromna razlika. Ono što je Luka Mitrović pričao kada je bio ovde, da li je razlika među Evrokupa i Evroligi u stvari najviše u centrima, da je on sam govorio, u nije isto kada sam igrao sa... Sigurno, da. Naravno. Ali ja mislim da će on dobro da se snađe u celoj toj priči. I da će ga možda to i podići da budeš bolji. Apsolutno. Jer tećeš bolju kombinaciju da ti Željko bude trener, a da ti otac Slaviša koji je bio, šta je bio? Upravo to, samo bez nekog pritiska, meni delo je da ga on ne osjeća, meni delo je da on stvarno napredovao i vidjet ćemo već na početku kako to izgleda. Ali izvini, li bi recimo sada odbro da ti pre Balša bude petica startna ili Lesor koji ipak ima iskustvo? Ne, bio bi mi Lesor startna petica, Balša bi radio to što bi mi odgovaralo i minutaži koje odgovaralo i u zavisnosti od Lesora i sve to, ali bi apsolutno bile utakmice u ovoj sezoni koje bih podredio tom. Dakle, ne bih vodio računa da bude 25 razlike, nego bih više voleo da on stasava, a da to bude pozitivan rezultat. Naravno, ne možeš da stasavaš i da se gubi, onda ne stvaraš pobednički mentalitet, nego to mora da bude pobeda, ali i ako je teža, neka bude uz angažovanje dodatno jednog igrača takvog profila. Ja bih volio iskreno da su i Aleksa i Danilo i Balša u petorci, neko mi u ovom moru stranaca, to nekako deluje da bi bilo super. Sad dolazimo do ovog što je, ajde da kažem, i najaktuelnije, a to je Alen Smajlagić. Dakle, dva meseca, ključna dva meseca, počinje sezona, i on posle treba da se vrati kada se već zahukta Evroliga i to delo onako prilično teško. A videli smo kako ga je isekla ta povreda na polusezoni, nije to bio više igrač iz prvog dela sezone. Velika šteta, zato što je on dečko koji se, pa iskreno ti kažem, mislim da je jedan od retkih koji se na prvu adaptirao na to da bude jedan od bitnijih igrača Partizana. Dakle, on je došao on iz NBA, ali on tamo nije imao utakmice, on je tamo imao treninge, takmičarski niko nije znao šta da očekuje. I mislim da je tu ulogu jako dobro izneo. Ono što je bilo divno prošle godine, opet u razgovorima sa ljudima iz Partizana, sa navijačima Partizana, zato što su to više pratili od mene, kažu, svi oni kažu da je bio fantastičan raspored, to se pogodi jednom u 100 godina, yes. Imaš. Međutim, upravo je to pomoglo da ekipa raste i stiče samopouzdanje. Tako da se Smajlagiću sve poklopilo, a on je to vratio na izuzetno dobar način do momenta kada se nije povredio. Znaš zašto mislim da je Smajlagić isto jako bitan ekipi? Pa stvarno to što Lesor ima ta moćna zakucavanja i podiže atmosferu i voli da se loži, i Aleksa Vramović isto igra sa takvom energijom koja ti kaže da nekada zna da bude i prek. Ali Smajlagić je imao neka kucanja prošle godine koja zaista podižu i tim i dvoranu i sve, i zaista on to odredi fenomenalno atraktivno iz koraka, iz naskoka i zato bih voleo da je i on je recimo onaj koji je podigao onog klinca da da koš, ako se sećaš, kada je ušao klinac u sred utakmice. Dakle, momak koji toliko deluje onako dobroćudno. Ma daj, dobroćudno, što ne znam da li je dobro za igrača koji je onakav za njega, ali dobro. Gregor Glas, ja očekujem, moram priznati, zamisli kako bi Partizan bio kada bi Gregor Glas bio onako u šutarskoj formi u kojoj je bio koliko? Jedno, 3-4 nedlje. Sveći da je Glas, bre, da li ovdje Šljonski ili koja je bio Slask, kako god se zvala ekipa, ali nekoga je on natrpao trojkama i to je ulazilo onako, bre, kao da dečko ima, kao da je čist, da ima 25-26 godina u pravoj formi. Kako kad gledaš Kjurike, neko, pa znaš da će da uđe. Da, ali on se pojavio, nijotkud, je li tako? Željko ga je negde ubacio u nekom momentu, on se pojavio i što kažeš, bilo je tako i onda odjednom ništa. E, to je taj neki, pa vidi, i Kuruc je vrlo slično izgledao, tako? Jeste. Nešto se desi, nešto ne odgovara. Da, ali Kurci imamo tipa jednu dobru utakmicu. Ne, slažem se, ne želim da ga poredim. Nego ću kažem, znaš, taj pad koji bude baš pad. Neobjašnjivo, jer je imao veliku slobodu. Čak je bila utakmica da je uzimao nenormalno veliki broj šuteva. Ali, znaš kako, i kad dobiješ tu slobodu, moraš malo da preduzmeš nešto da to budu malo jednostavniji poeni. Nemo šutneš 11-0 i da nastaviš da šutiraš trojke. Pa ima još neki način da daš koš. Tako da, svakako vrlo velika enigma i ne znam šta da očekujem, može da bude i jednom i u drugom pravcu, ali vidjet ćemo kad budu krenule utakmice. I sad neko nas podsjeća, to smo pričali ti i ja, da je taj super kup na rasporu, tako je. Da, bavit ćemo se uskoro tim rasporedom, onom što čeka Partizan. Pa to je ono što će biti interesantno već videti tu neku, to je već odlazak da ti sada nešto što si uigravao pokažeš. Nije to sad ne znam koliko vremena. Vlada bila pre 4 dana. Ne može kad sve traje 20 dana. Prema tome nisu mogli da počnu pripreme sa utakmicom. Moraju malo da se spreme. Tako da vidjet ćemo da li će to biti drugačije. Matijas Lesor.
Dokazao se da svojim igrama da je zaslužio da ostane u Partizanu. Znaš da je bio u jednom momentu da je... Zvini, baš da se vratim na Gregor Glasa. Zar nije najbolji parametar za njega, odnosno zar nije najbolji dokaz da mu se veruje da bi mogli da koriste to što je ostao u Partizanu? Odrekli bi se ga se da ne žele da ga... Jeste, da tako. Možda su... Da, procena je da može da se iskoristi. Ali vi sad ti sad imaš... On je profilisan kao ozbiljno dobar šuter u određenim fazama, je li tako? Međutim, ti imaš Pantera i Nanelija i Andjušića. Sad treba se izboriti, znači treba se boriš sa trojicom na toj poziciji. Znaš, nije ni to lako. Tako da, vidjet ćemo kako se nosi s tim. Javlja ovde naši da je i on povređen. I Glas je povređen. Da. Dobro, na Lesora da se vratimo. On mora da bude, rekao bi Kuzma, na najboljem mogućem nivou da bi Partizan bio dobar ove sezone. Ako kažeš da će ga koristiti kao startnu peticu, ako će imati dobre minute. Da. Meni dalje kopka to što je on u Makabiju bio na jednoj utakmici ili već koliko i da tamo nije pronašao šansu. Znamo da ti Makabi da šansu, pa te onda prežvaće i ispljune. Tako da ako nije mogao da igra u Makabi uopšte u Euroligi, gde znamo ko je sve dobio šansu i kako je dobio šansu, meni je samo to možda neko merilo da je možda više Lesor neko kome odgovara jedna Eurocup ekipa koja se bori za titulu. Znamo da je on samo nakon osvojio svaka čast, ali volio bih da Partizan ima nekog još sigurnijeg centra. Eto, to je moje mišljenje. Da, slažem se, ali upravo je Lesor potvrdio onim igrama, naročito u finalu, da je zaslužio da faktički se izborio. Ja mislim da on je imao višegodišnji ugovor. Da, on je došao sredstvo. Tako je, profil takvih igrača je malo na tržištu. Sad ja ne znam da li ovi koji su bolji pa skuplji, ne ulazim uopšte to. Samo znam da nije baš lako naći nekoga ko je pokazao jednu veliku energiju u finalu. Bio zaista... pa možda u svim utakmicama jednog od ključnih igrača, iako nije tako izgledao pre tri sezone. Tako da i on je negde sazreo, negde nešto dobio, mnogo poboljšao šut, mnogo poboljšao slobodna bacanja, mnogo poboljšao kvalitet igre i ne vidim nikoga drugog na toj poziciji, a da je iskusniji i da može da startuje. E sad, da li Partizan čuva neku bombu za to mesto? Da, to sam da te pitam na kraju, ali ajde sada, da li očekuješ još pojačanje? Jedino mesto koje postoji, to je centar. Ako se proceni da Balša Koprivica treba bude taj, apsolutno sam za. Ali je pitanje da li može. Dakle, Balša Koprivica sad treba da uleti u Euroligu. Nije to tako lako. Nije to baš kažeš aj sad igraj, pošto ako verujemo Luki Mitrović koji ima mnogo više iskustva, koliko je... Mnogo ima više iskustva od nas u Euroligi u reketu. Da. Tako da, znaš, mnogo je teško to tek tako da se preskoči, tako da tu očekujem možda nekog novog igrača koji bi popunio reket, jer mislim da neće moći 60 kusur utakmica da budu konkurentni u reketu. Vidiš, ovde Čuki Čiča kaže da je prošla sezona Zvezda bila mnogo slaba u tom finalu na pozicijama 4 i 5 i da se neće moći tako u Euroligi. Ovo sam se ja sada nadovezao, ali dobro. Ali ajde da idemo dalje. Ja bih volio iskreno da vidim još jedno pojačanje na petici, ne na račun Balše Koprivice, ali vidit ću, možda čekaju da vide kako će jedan i drugi da funkcionišu, kako će da počnu, pa eventualno onda da reaguju. A, Kuzma? Da. Ali kažeš da je to jedina ne smeta ti ovo na playu Madar, Avramović i da pomaže Egzom? Ne. Ne? Pa ne. Još jedan play? Ne. Pouzdan play? Ne. Madar je neko za koga znam da je sve. Egzom je, rekli smo, misterija. Aleks Avramović je tempirana bomba. Dakle, mislim da je Partizanu možda bio najpotrebniji neki igrač, kao kad se pričalo da će doći Kalates, neko znam, koga zna šta da čekaš. Da, Sluka, ako su Kalates, tu već ova dvojica i koliko Egzo... god, izvini, koliko god, zato što će sad da se uhvate, pa onih skupo koštiju, ne, govorim samo o tom profilu igrača. Da, profilu igrača, slažem se, ali ako su ostali sa tom dvojicom, da je Madar imao solidno, ne mu kažem fantastično, ali solidno evropsko prvenstvo, gde je pokazao jednu veliku upornost, gde je pokazao jedan raskošan napadački talenat, uopšte nije bio loš i rešio neke utakmice. Njemu je najveći problem, po nekom mom mišljenju, taj nedostatak gabarita. On kad igra protiv krupnijeg playmakera, možda jeste brži, ali nije neko ko... Lako možeš da ga ubaciš u problem da igraš dole sa njim u krajnjem slučaju, međutim, opet trebamo naći možda drugačiju ulogu, možda da igra malo slobodnije, možda ćemo ovo evropsko prvenstvo značiti da igra slobodnije, a Avramović može čuva 1-2, da igra 1-2, to nije problem, ali ako su, sad dolazimo od početka, ako je Egzom bio projektovan za 1-2,
Naravno, kad je zdrav, onda će sa ta tri igrača moći da naprave neku kombo priču iz prostog razloga što ako ideja Partizana bude da ideja da igraju brzo, onda organizator igre kao takav neće biti mnogo važno ko je, ako imaju tu brzinu koju očigledno imaju. Dakle, da li Madar povukao napad ili Aleksa ili Egzum, to znači da možda se ide da jure igrače u leđa. Možda im neće trebati neko ko će baš biti klasičan playmaker, ajmo rogove pa malo levo desno. Ne znam, bolje znaju od mene kakav tim žele da sastavi. Ali ovo ću ti reći, sad ću baš da onako da poentiram na vrlo jednostavno. Koliko Madar, Avramović i Egzum imaju zajedno utakmicu u Euroligi? Malo. Ovih Egzumovih 15-ak, 20-ak za Barcelonu? Da. Podeljeno na 3. Pa jeste, ali da. To je. Ne, vidi, Partizan je prošle godine napravio ogroman broj promjena, pošto je bio primoran. Ja mislim da bi tih promjena ove godine bilo manje, da su Dangubić i Zagorac odradili svoj deo posla, sigurno bi bili tu. Ovako se opet ide i sad tu možda se negdje rizikuje. Možda je neka ideja proistekla iz toga je nemamo trojku kako smo mislili da ćemo imati, jer da imamo tu trojku kako smo mislili da ćemo imati, onda bismo popunili playmakerom. Sad ja, razumiješ, razmišljam naglas, ne mogu da znam, ali mislim da su doveli veliki broj igrača, da ih već ima dosta, da svi imaju poprilično dobru energiju od prošle godine, a i sam, što sam kažeš, novi izazov je Euroliga, vidjet ćemo kako će to izgledati. Jako je bitno kako će oni funkcionisati između sebe. Tako je, mislim, pa to je cijela ideja, tako je. Da. Dobro, ostaje još, otrštalo su nam dva imena, Uroš Trifunović. Prvo mislim da je najbitnije da se to momku zaboravi, da se oprosti ono što je radio. Sećaš koliko se diglo zbog tog njegovog plaženja? Da. Dakle, pa onda oni snimci kako on ide da se izvini. Pa, ali sam znaš koliko toga, a tek danas, u vreme kad citirao, koliko toga ima tako i koliko je. Se nekada tako i ne je. Vidi, pa je onda ispalo to, pa i Kalinić onda odgovara. Sve je bilo tako da, ja bih baš volao da taj momak odgovori igrom na terenu. Ove tako sezoni da kaže, evo sad, neću više da se plazim. Tako je, sad ću se ozbiljiti. Upravo to. Odnosno da ga to podigne, da njega to izbaci upravo da kaže, to. Sad ćete vidjeti. Upravo to. I to je nešto što kada smo imali ipak najspektakularniji derbi o prošle godine i čovjek koji je dao 30, koliko, 36, 9, koliko je poena dao? Da, tako. Sad zamisli da je sve to radio bez ikakve one trošenja tih gestikulacija da. S publikom. Pa to je nešto što je šalje još jaču poruku. Ovako, ja verujem da je svima njima to jedno dobro iskustvo i da će ovu godinu igrati mirnije nego prošlo. Javlja ovde Damir Bećirović, hvala Damir, informacija za Luku. Kasnio sam sa podcastom pa sam krenuo da ga slušam od početka. Cam Reynolds u budućnosti igrao noć protiv Sutiske, tako da je sve okej. Okay. Damire, ajde kad si već tu, hvala ti puno informacije. Samo nam piši kako je odigrao, zato što je meni zaista enigma da vidim kako će taj momak igrati. Mislim da će ili biti prvi strelac i budućnosti jedan od najboljih u Evrokupu, ili će ga se odreći na sred sezona. Neko mi deluje da će biti negde između. Ali pa i sad ovu priču. Pošto naravno ljudi ovdje komentarišu, ali jako lepo komentarišu, tako da je naš priču i sve, ali evo Milan 97 se šali, kaže da su odlasti Zagorca i Dangubića računaju kao pojačanje, zašto su momci igli loše, ali slušaj ovo, pošto je gotovo evropsko prvenstvo, svi selektori Srbije su postali treneri Zvezde i Partizana, pa će kad dođu prozori ponovo da postanu selektori. Da, ali odlična je fora. Dobro, da, ali stvarno, ljudi vi ovde, ja kad god negde zapnem, aha, ko je to, a ko je igrao, ko je ovde, ispravljati, to tako lepo, da ne možete veriti kako uživanje pričati ovde sa Kuzmom, sa vama i sa Vanjom. Vanja nam je nešto posljednje vreme ti kako se ne priča NBA ligi. Zamislio se nešto. I neće nešto mikrofon da hvata, a ovde je s nama pričati da se hvata za mikrofon, ali dobro, možda otpeva nešto kasnije, vidjet ćemo. Kuzma, ostao nam je još Jamadar. Njegova igra za Izrael, i to prilično dobra igra u grupi, iako je Izrael ispao, naravno mogu da bude dobar znak. Sećaš se da je on u jednom trenutku preuzeo čak od Avdije, što si očekivalo ako neko treba da bude. Da. Ali on je imao jedan meč sa 30 poena, pa se moglo da igra sa energijom, pa je imao neke, ono što se od njega očekuje, da recimo tri vezana napada, ukradena, koš, trojka, teri trenera time out, jer očekujemo njega u Partizanu mnogo bolju sezonu nego prošle. Da on bude neko ko tom svojom igrom stvori poverenje trener. Prosto tako je. Dakle, kao najodgovorniji igrač, a oni jesu po vokaciji najodgovorniji, retko kad je pogled trenera i u prošlosti i danas uperen u centar. Dakle, ima ona, kod tebe je lopta, ako ne možeš da je dodaš, nemoj da je bacaš, nije sad on dužan da je hvata tamo
ispod koša, tako da sve polazi od njih i Željko kao playmaker, čovjek koji igrao na istoj poziciji, zna tačno da hoće taj fokus koji, nažalost, zbog velikog izazova i zbog činjenice da su možda i hteli više, ni Avramović, ni Madar nisu pustili u kontinuitetu. Ali bilo je neverovatnih partija, sad treba to pokušati da bude, ne mora da bude neverovatna, da bude konstantna. I to je onda nešto što donosi poverenje trenera i bolju igru. Da, toliko što se tiče Partizana, s tim što ćemo sada naravno da prođemo i njihov ovaj raspored koji ih čeka već narednih dana, a i... Free bet ćemo da ispucamo o Partizanu. Neka bude free bet, ili imaš ti Kuzma već nešto spremljeno? Ne, ništa. Moram ponovo se aktiviramo u tom smislu. Free bet je sledeći. Nabrojte tri pojačanja Partizana tokom ovog leta, odnosno pred ovu sezonu. Dakle, tri pojačanja Partizana. Ko nabroji tri, znate da ih ima više, tako da, eto, možete da dobijete free bet. Da, zanimljiv je predlog Vuče, razmotrit ćemo, posebno znaš da i tebe cenimo kao nekoga ko uvijek daje dobre predloge i ko uvijek prvi na free betu. A evo ga, kasni sada Vuk Grbić, prvi Lala. Lalo, šalji Anđušić pa Petru Egzum, dakle šalješ na Instagram Luka i Kuzma. Pa je sad ovo ludilo od informacije. Ajde. Sven Smajlegić, sin Irfana Smajlegića, najboljeg rukometnog desnog krila sveta svih vremena i jednog od najboljih rukometaša ikad. Sunce, ti kaže žaren. Lazar Krbić. Krbić, ja mislim. Igru prošle godine u Nevežisu, ali nije se nešto isticao, ne znam. Da. Super, fantastična informacija. Vanja, vidi, poslam ti poruku, pa mi odgovori, molim te. Aha, dobro. Vanja, htio sam nešto tebe da pitam. Ali ne mogu se setim šta. Da, da li je moguće da recimo ovi koji stalno odgovaraju, koji najčešće odgovaraju za free bet, dakle Vozdić, Grbić, evo ga Lala i svi, da li je moguće da oni stvarno možda imaju neki brži stream 5 sekundi, da je recimo do nekog super mega interneta da on tačno, ili zaista momci su spremni na statisturi? Ha? Vanja ne vjeruje, tako da onda samo, to znači da ste samo genijalni. Koga ceniš sve Luka sa četa? Evo, sve obožavam, nema šta. Evo ga, Becko Zmaj kaže, Luka Cam Reynolds večeras 11 pojena 4 skoka. Kanadžanin ostavio bolji utisak. To je onaj, ne mogu da verim da je već stigao. Kada za Kanadu igrao prošle nedelje, bukvalno ovaj momak sa duplim imenom. Jedan su se provukli protiv Sutjeske, dobili posle dva produžetka, sa druge strane Podgorica iznenadila Monar. Biće nam jako interesantno da pratimo i Crnogorsku ligu ove sezone, zato što mi deluje da je Kuzma možda bolja nego ranije. Da u Crnoj Gori sada imamo budućnost, Monar, ok, Sutjeska, super, ili Gašić i dalje tamo trener? Ne znam. Ajde, ako pišite nam da li je Gašić i trener i dalje Sutjeske. Derbi. I vidio sam čak i još neki klubovi su se onako pozicionirali. Neki klinci ovi koji su bili u 20 i 18 igraju za neke timove, tako da je dobra priča. Sve u svemu, biće zanimljivo. I moram reći da sam baš uzbuđen. Samo da me uzbuđenje ne pređe kao na evropskom prvenstvu. Ja sam bio baš uzbuđen, pa svi znate kako je sve to izgledalo. Što se tiče Partizana, dakle, Partizan igra... Ovako, protiv Lokomotive Kuban igra u Superkupu VTB-a već 22. Kuzma, to je dakle u četvrtak, u 19 časova. Eto, imamo o čemu da pričamo u četvrtak. Vanja, u četvrtak možemo da najavimo da je 21, tako? Nema razlog da ne bude 21, tako Kuzma? Nema razlog. Da, 21. Onda jedini ja brinem za podcast. Vanja na telefonu, Kuzma na telefonu, ali vjerojatno se dopisuju između sebe. Pa gledam šta pišu, pa sam ti sad dao informaciju o Smajlegiću. I sad ja pitam nešto i kao važi. Pa se sećaš, kad si rekao ne znaš ko je Smajlegić. I sad da bi mogao da se odmoriš, da ne razmišljaš tome više, ja nađem. Pišem ljudi, molim vas, pomozite. Ko? Šalja story. Znate li nešto? Hvala Kuzma. Rešili smo misteriju Svena Smajlegića. Partizan igra protiv Lokomotive Kuban 22. i onda dva dana kasnije igra protiv Zenita. Vidim ovde da pišete da je RTL potpisao za Zenit. Nisam ni to ispratio. Nemojte se ljutiti zato što zaista dok je bilo evropsko prvenstvo, fokus je bio apsolutno samo na evropskom prvenstvu i komentarisanje i sve i svašta što to prati. Pa smo malo ispali iz ovih redovnih tokova koje gde potpisao i šta se dešavalo sa igračima. Dakle, Partizan igra Lokomotiva Kuban, Zenit,
Sankt Peterburg, četvrtak, subota i onda prvi protivnik Partizana je Cibona u Zagrebu. Kuzma, to bi trebalo da je dobro zato što je Cibona onako, ajde da kažem, sigurica za pobjedu. Da, da. Ne možda kaže da će Cibona da iznenadi ovakva jadna kakva. Ne bi kakva. Trebalo nikako. Ništa ne podcenjam, samo kažem da je stanje tamo. Slažem tako da... Slažem se i ja. A prvi protivnik Partizana u Euroligi je Alba iz Berlina 7. oktobra u gostima. Sećaš kako je Zvezda prošla da, nikako nije Alba, ležalo, da. Tako je. I neko djeluje da ta Alba uvek nekako, dobro, Zvezda je merlo, ali nekako ovaj, nezgodni su. Uopšte, ovaj... Ma jesu, prosto da. Ekipa koja nikako ne leži Zvezdi, vidjet ćemo kako će Partizan s tim, je. Pošto će, oni će slično igrati i negde mislim da je to stil igre, ali ono što smo pričali za ekipe koje tako napadaju i tako znaju da brane, pa ćemo vidjeti koliko je Partizan uspeo da uradi i ofanzivno i defanzivno. Ali ne sumnjam da imaju ozbiljan broj poena u svojim rukama i da će isto igrati na brži napad kao i prošle godine. Darko Vujočić i trener sa Utiskim, momci, hvala. Kažu da su IRTL i Tompkins, taj tandem iz Real Madrida prošle godine, da su obojica otišli u Zenit. Dobro, bit će interesantno da vidimo da IRTL uopšte kako će igrati, zato što znate da je igrao sinoć čovjek u finalu. Ivan Pejić kaže da je Gašić preuzeo slobodu iz Užica. Da, pa to smo isto ispratili, da samo zaborili. Nije Luka potpisao, dobio ultimatum od Francuskog saveza, ugovor sa Zenitom ili Francuska na Euro. Bravo, Grobare. Kakav je Grobar, crni Grobar, dakle, razvalje. Dobro. Što se tiče, dakle, Partizana, znamo raspored, evo, ajde da odemo još korek dalje. Dakle, Partizan posle tog gostovanja Albi, prvi meč kod kuće u Euroligi igra protiv Armanija, i to tek 18. oktobra, pre toga gostuje Baskoni. A prvi meč kod kuće u ABA ligi Partizan igra protiv Studentskog centra Duška Vujoševića 16. oktobra. Tako da Partizan ima sledeći raspored. Pazi ovo. Pazi ti koliko će taj oktobar da bude razvaljen mesec. 2. oktobar Cibona, 7. Alba, 10. MZT, 14. Baskonija, 16. Studentski centar, 18. Armani, 20. Virtus. Pa kako to? Pa lepo. Pa ne, ozbiljno ti kažem. 14. 16. 18. 20. Koliko je to utakmica? 17? Ne, pusti utakmice. 4 za 8 dana. Pa da. I to protivnici Baskonija, Armani... Laganica, dalje. Da, ajde... Biće teško, ali to je to što donosi. I vraćamo se na početak priče, ono što su svi rekli da 66-33 je bilo za novi format takmičenja. Izračunaj sad koliki je to broj utakmica u ovakvom ritmu. Tako da biće jako teško, a sezona se startuje sa skraćenom rotacijom zbog tri igrača. I ja jedino što se nadam da Avramović nije trpeo zbog povrede Šake u smislu treninga, da je on dovoljno trenirao i da je dovoljno spreman fizički, jer ipak je lakše trenirati sa povredom Šake, pa makar i kondiciju, nego bilo šta drugo. Pite ovdje kada delimo karte za Euroligu. Ne znam, nisam znao da delim, ali dobra ideja, vidjet ćemo. Niko nam nije rekao da ih imamo. Da li kapitan Partizana treba da bude domaći igrač? Naravno da treba. Pa neko si podrazumeo. Ja mislim. Ali pritom je, da li je Avramović ili Anđušić, jedino to. Avramović je prošle sezone, videli ste kako se nametno, Anđušić dolazi treći put u Partizan. Mislim da je to jedino što je pitanje. Ali dobro, Kuzma, vreme je da pređemo na Crvenu zvezdu i... To će izgledati ovako. Zvezda je dovela više pojačanja od Partizana, barem onako kako piše ovde. Pa jest. Ne kako piše, nego jest. Pa da, ali da uvek uzmemo sa onako... Pa nije, ne, stvarno, se, da, stvarno ima... Partizan 4, Zvezda 7. Da. Nemanja Nedović. Opet kažemo najbitnije da je zdrav. Tako? Da. I to znamo isto... kako je stanje Nemanja Nedovića. Ne. Ako ajde vi, ako ste već upućeni, pišite u kakvom je Neda stanju, da znamo da li da se računa njega na početku, bar Euroligi, ako ne ABA lige. Šta kažeš? To je ista noga, to je ista povreda. Tu jedino što postoji bojazan da ne pređe u to nešto hronično. Kad smo pričali o njegovom dolasku i kad smo ga upoređivali sa idejom koju Zvezda ima i odgovor Partizanu za Anđušića, onda je to nešto vrlo slično, da obojica mogu da preuzmu te uloge, ali Anđušić nekako ima mnogo manje problema sa povredama i odigrao je sezone ozbiljan broj utakmica. Ja sam mu poredio i Kalinića i Anđušića i
Nedovića, ali bilo dano da bi mogao setim tačnih brojeva, međutim vrlo je lako uporedivo, pogledajte broj utakmica u poslednjih 6-7 sezona, jednog, drugog i trećeg i vidite da je Nedović ipak igrao najmanji broj utakmica, što je vjerojatno bilo prouzrokovano povredama. Ako je zdrav, predstavlja ozbiljnu opasnost, naročito u napadu, naročito na način koji deluje kao da igra onako na nekom terenu u kraju, prosto sa velikom lakoćom, kada nije u svom elementu, onda potpuno ga nema. I njemu će fizička sprema i zdravlje voditi ga kroz Zvezdu i da li će se nametnuti da bude ono što je. Pišu da je zdrav, izvini, da je bio na krštenju juče. Pa dobro, da li hoda? Mislim da ne hoda. I da putuje u Grčku. Putuje u Grčku? Da. Pa dobro, daj Bože da odigra nešto. Zato što u Antaliji nije bio. A oni su danas doputovali. Tako da, eto, od njega se očekuje da preuzme ono što je radio Kalinić, ne u sličnom maniru, pošto nisu isti igrači, nisu isti tip igrača, ali da bude neko ko je najstandardniji i neko ko vodi računa o ostatku ekipe, ne samo o nekom svom učinku. Slušaj ovu informaciju. Nedović je viđen kako igra mali fudbal sa rotacijom na Voždovcu. U to prilično sumnjam. Crni Grobar ima dobru ideju. Samo, i šutira samo tom nogom. pimpuje. Šta mislite, Luka, na predlog da se napravi Liga Fantasy pod vašim imenom podcasta i da na kraju pobednik osvaja majicu, šolju, što već imate u izlogu za prodaju? Biće dosta toga u izlogu, imate ovde sada link za majice. Da, vidjet ćemo da se pozabavimo tim. Ne znam da li nam treba neko vanje sa strane da to sastavi ako je moguće, zato što Crni Grobar to predlaže, verovatno zna šta priča, bilo je tih predloga i ranije. Pa u smislu neko ko se time bavi, neko sad ima ono, kako se to kaže, formulu, ne formulu, ima neki izraz. Da. Ne, ali vidiš šta kaže on. Napravo da se napravi Liga Fantasy pod vašim imenom podcasta i da na kraju pobednik osvaja majicu, šolju ili šta već. Majicu, ne dao majicu. Ne znam da li misli ovo što Vanja kaže, zašto se ni u to ne razumijem. Da li sada da mi na sajt Evligi, kao što kaže Vanja, da ovaj, da po našem imenu podcasta svi... Da, Grobare, Crni, piši nam na Instagram, nam piši šta, kako to funkcioniš, zašto pretpostavljam da si igrao. Zašto se mi o to malo razumijemo, ali delo je kao vrlo interesantno, pa da onda gledamo kako smo prošli i šta smo da si igrao nekada Ligu Fantasy. Ne. Nisam ja, ali je vrlo interesantno. Ali jeste interesantno. Ako da je interesantno, pa na sport klubu tamo je ludnica uvijek kad je Premier Liga ili NFL ili tako neka fantazija. Mogu ja nešto s novim informacijom? Ajde, molim ti. Da, Avramović trenira sve vreme, ali propušta početak sezone kao i Smajlegić i Glas, dok će Egzum biti van terena nedlju dana. A druga informacija da Nedović još nije 100%. A meni najsimpatičnija ovaj poruka stiže od Danila. Kaže, Crni Grobar kaže skini s aplikacije Euroligi, izvini. Kaže, pozdrav Čika Kuzma. Jel može pozdrav za Matiju Stijovića, na njegovu preporuku vas pratimo 20. nekog podcasta, pozdrav iz Vranja. Evo, pozdravljamo Matiju Stijovića. Veliki pozdrav za Matiju Stijovića. I hvala tebi Danilo na ovo Čika. Crni Grobar kaže, napravi se Liga za minut, postavimo šifru Lige i svi ulaze u Ligu i igraju. Crni, ako ti možeš to da preozmeš na sebe, ne ozbiljno, zato što ja i Kuzma ovo s Instagramom se bavi i ja još... Ne, možete, morate vidjeti da imate svoj tim. Naš tim, Dino. A vi što kaže Crni Grobar? Napravi se Liga za minut, postavimo šifru Lige i svi ulaze u Ligu i igraju. A dobro, ali pojenti da vi imate svoj tim. Aha, da mi imamo naš. Ko? Ja i ti. Znači da mi napravimo na Euroligi naš tim, a može da bude, znači Luka i Kuzma bude naš tim, a Kuzma i Luka bude recimo tim koji oni je. A? Svi igraju Luka i Kuzma. Sad ću vam se ubijem. Kunim ti, sad ću da se bacim kroz terasu ovog trenutka. Znači, sad se našli, a pričite o tome. Znači, napravite Luka i Kuzma, a morate imati vaš tim, bilo lepo, i onda se tako takmičite protiv gledalca. Aha, evo sad ovde kažu, Luka, ne treba ništa na sajtu Euroligi, napraviš privatnu ligu, dobiješ šifru i podeliš. Ma, pravit ćemo. Odmah posle ovoga idemo da napravimo. Ti i ja. I javljamo da se u podcastu Kuzma, 117. Kuzma, da, Kuzma kad ovako ovo i ja koji još nisam savladao Viber. I u podcastu da. 117, čekaj samo da vam pošaljamo link za logovanje. Znaš kad meni kažu na Viber, kao ajde samo uradi to, a ja važi. Pošalji to. Još uvijek se sa Smajlijem bolje. Gde smo stali?
Stali smo kod Crvene zvezde, ali tek prošli smo Nedovića, al tako? Prošli smo Nedovića, da. Dobro. Idemo sledeće pojačanje, Hasan Martinez. Si video nešto od njega, li igrao na ovim prije? Jest, jest. Ali mnogo je bilo izmena i mnogo rotacija, nije to u odbrani izgledalo toliko loše. Je li jako onako kao što deluje, jest, što je bio Olimpijac? Jest, jest. Imao je neka fina rešenja, deluju da se dobro kreću i on i sad ajde uzmem sve, i on i Bentel i Holland, to što sam gledao. Još protok lopte nije, ali nije ni očekivati da bude. Koliki su oni kad stanu jedan prvi u njih trojica? Da. E sad, tu sad svako traži sebe. Nisam vidio Kuzmića koji je vratno igrao u prvom polovremenu. Malo sam imao Luku Mitrovića. Dalibor Ilić je odigrao pristojno, pogodio par šuteva i sa distance. Par puta samo vratio loptu u koš, ali što se tiče reketa i svih statističkih parametara, Zvezda je bila bolja, osim izgubljenih lopti, ali kažem, to je nešto što ne, na što ne treba obraćati pažnju. Pomenuo sam i Lazarevića, pomenuo sam i Stefana Markovića koji je mnogo drugačiji, mnogo brži, mnogo spremniji. Doćemo pojedinačno do njih. Dobro. Brige, a sad smo došli do Hasana Martinez. Pa ništa, to je čovek koji je igrao u Olimpijakosu i imao zapaženu ulogu tamo, nije bio neko kod koga je zavisila igra, pa sad baš se bazira na njemu, ali vrlo upotrebljiv i vidjet ćemo kako će Jovanović da ga iskoristi. Idemo dalje, John Holland. Jel si vidio možda onu energiju kako je imao u Bursi ili je pre... Ne, mislim da se još traži, mislim da ih je malo mnogo, da je konfuzija onako u ekipi ko izlazi, ko ulazi, ali ono što je odigrao i kako se kreće, to podsjeća na to što je imao. Ja verujem da on živi od tih utakmica i da je on drugačiji na treningu, drugačiji na prijateljskoj, a potpuno nešto novo na samoj utakmici, prema tome mislim da ćemo ga tako i gledati. Naravno, iza njega veliki zalogaj, to jest veći nego što je bio, dolaze igrači protiv koji će biti za nijansu teže, ne u svim ekipama, ima i ekipa gde će on moći da igra komotno, ali bit će ekipa gde ćemo vidjeti kako može da se snaći. Mislim da će on biti najviše očaran atmosferom. Pa imaš neko koji je očaran pa ubije, a imaš neko koji je očaran pa 7 dana, ne znam gde. I pitanje je, šta misliš koliko je trojka protiv Partizana uticala na njegov dolazak u Zvezdu? Iz ugla, ne sada je Zvezda rekla aha, on je dao trojku Partizanu pa sad će da opet, nego u smislu kako je Bursa otišla te sezone na gore, pa se i on sam istekao. Pa se on istekao, tako je, pa to je nešto što mu je sigurno donelo mnogo toga, a onda kada je shvatio spektakl u kojem je bio, možda je poželeo da vidi još jednom, pa onda će da vidi još mnogo puta. E sada, Dalibor Ilić, šta si video? Znam ga odavno i to je bio jedan fin, miran, tih povučen momak koji je običavao. Bio je sav onako ko beba u telu tih 16-godišnjaka i on je bio onako najmanje se isticao u nečemu, čutljiv, povučen, međutim izrastao je onako, videlo se da će telo biti kako jeste. I izrastao jednog igrača od kojeg je dosta zavisila igra i goke. Da li je to... ja mislim da postoji još mesta za napredak. Mislim da će mu izazov biti ovi igrači. Vidjet ćemo kako će se snaći, pošto on isto nije imao priliku da igra protiv evroligaških igrača. I tu treba imati rezervu. Ne može niko da očekuje da on sad tu se osjeća kao svoj na svome, ali mislim da ima potencijal, mislim da ima dobar rezon i mislim da je igrač koji osjeća dobar deo odgovornosti i da je u stanju da podredi svoju igru u ekipi, a ne da bude neko ko se zadovoljava svojim učinkom. Slušaj samo ovaj komentar koji sam ja u trenutku kad sam ga pročitao pogrešno shvatio. Zvezda ima ozbiljnu centarsku liniju, Martin, Petrušev i pa iz koje dalje, Kuzmić i Luka. Rekao je, znaš, zezaju se ljudi. Mi se zezaju mene i tebe. Da, ajde kad smo već tu, pa ćemo da se vratimo ovom, Vuk Grbić pita, Kuzma, šta misliš, da li će se ABA Liga ove sezone rešavati u derbijima ili će večiti zbog ustog rasporeda Euro Lige imati veće šanse za kiks proti manjih ekipa? Moguće, a? Znači, koga je Zvezda kiksnula prošle godine, nešto baš je bilo neočekivano? U ABA. Sećate bilo nešto kao... Ja mislim da je njih baš i Gokea u drugom kolu nagazila onako i baš ih... znaš kako? Imaju više igrača, sad govorimo potencijalno sastav, imaju više igrača nego što je potrebno. Mogu da kombinuju. Koliko je dobro kombinovati, neka procene sami treneri, ali neko će morati da se odmara u nekom momentu, ali... i u ovom sastavu, u bilo kom sastavu postoje ekipe, pa ni prošle godine niko nije tipovao da će Igokea tako lako da pobedi Zvezdu. Prosto nije. Ali se desilo. Prema tome, svaka od tih ekipa, a bit će ih, spomenuli smo bar 3-4, koje će tražiti svoju šansu protiv Zvezde i Partizana, jer to je veliki izazov i oni žele da pokažu da novac nije sve i da oni mogu da konkurišu istim tim igračima.
Koliko ti prije što smo se vratili ovim temama u odnosu na evropsko prvenstvo? Koje je evropsko prvenstvo? prije, osim što se uspavao. Vidi, bilo je, ja sam se uspavao, umoran sam. Bilo je mnogo. Bilo je dosta napora da se ne ponavljamo. Zato je ovo sad lakše. Ovde šta god da pričamo unapred. A ne želim da budem dosadan, a ne želim da mi neko kaže pa to ste već rekli i tako dalje. Verujem da je bilo stvari, ali šta da radimo? Nije lako. Sad ja kapiram malo bolje neke neke pričice. Elem, idemo dalje. Kuzme, si spreman da se razbudiš zbog Filipa Petruševa. Šta očekujemo od tog momka? Ja očekujem mnogo. Samo mislim da je jako bitno kako će početi sezonu, zato što je prošla sezona u Efesu počeo dobro. Imao je, sećam se, 23 plus 11 recimo u domaćem prvenstvu, pa onda sledeći meč dobija šansu u Euroligi. Mislim, ako se ne vjerujem, da je čak i počeo neki meč u Euroligi, ali sećam se da je bio petorci u Turskoj. Koliko je za njega bitno da sada, posle loše sezone u Efesu, posebno drugog dela sezone, posle skraćivanja spiska Pešićevog, da sada u Zvezdi dokaže ono da je... Sećaš se da recimo koja je bila utakmica protiv Belgije, protiv Letonije, sećaš da je krenuo onako prilično slabo, onaj prvi kontakt da ga je neko, da ga je, ne znam koji ga je centar baš oduvao i da je posle toga krenulo dole pa nije ni igrao u Belgiji. Zato mislim da je za njega ovih prvih nekoliko utakmica, jesi ili igrao on ove prijateljski opšte? Ko? Filip Petruša. Nije ovo igrao koji sam ja gledao, gledao sam samo drugo poluvreme, nije igrao. Da, mnogo mu se tu desilo neke stvari u jako kratkom periodu u životu. I koliko ja, slušajući i ceneći sve što naši gosti kažu za tog 11. 12. igrača, da stvarno treba bude neko mlađi, ja mislim da je njegov angažman u reprezentaciji bio kontraproduktivan. Nije imao on te minute u rukama koje bi u reprezentaciji, u onim kvalifikacijama koje bi on ispoljio. Prosto ne možeš nekom da kažeš sad igraš, a pritom je utakmica nacionalnog tima. I ako nećemo pričamo o Petrušu, ajde da pričamo o Simaniću. I on je bio jednom momentu bačen u reprezentaciju, a ne igra u klubu u kojem se nalazi. To ne može tek tako. Ja se slažem da pričamo o nekom potencijalu, da pričamo o ovome ili onome, ali ne, kad bi to išlo tako, pa što bi si iko trenirao? Što to ideš, odiš, odigraš? Mora da postoji. I mnogo mi je žao što su bili u tim situacijama i onda sva javnost gleda u njih, ničim izazvan. Šta da kaže, neće da dođe ili da smatra da nije dovoljno dobar da može da odigra. Tako da to su pogrešni potezi, to mora se razmišlja sa neke, ne samo košarkaške strane, nego malo se uključi i mozak da se vidi šta tom igraču to može da donese ili da odnese. Ja bih voleo da su oni odigrali majestralno, ali nisu. I mi smo se našli u problemu između ostalih zbog toga što smo imali par igrača koji nisu u najboljoj formi. Nisu u košarci. Koliko god oni bili talentovani. Nije lako da ti sad promeniš taj mod sedenja na klupi, gledanja utakmice, proklinješ život, proklinješ što si došao, proklinješ ne znam koga ko te savjetovao i sad kao, aj sad malo u reprezentaciju i ti odeš i daš 38 poena. Teško. Ovde vidim da sada mnogo komentarišete Petruševa i ovo je dobar sistem da igrače o kojem pričamo da komentarišete pa da možemo nešto da izvučemo iz toga. Kažu da fali samo pouzdanje. Pa jeba, naravno, kako da ima? Kažu da je igrao prve dve utakmice i da je dobro odigrao, pa kažu da i Predrag Trezić kaže da je Petrušev novi Zagorac, dajte ovom momku šansu. Naravno. Kažu da je bio solidan protiv Monaka, da ga je Ataman brzo iskulirao, to smo znali svi. Da. Dobro, kažem, dajte samo momku šansu, mislim da mu je potrebno da to samopouzdanje izgradi i to mislim da je direktno tako povezano je, i je sa strpljenjem koje će imati i navijači u klubu. Tako da... Tako je. I drugo, radi se o dečku koji nije preko noći zaboravio da igra košarku. Naravno. Radi se o dečku koji ima strahovit potencijal u napadu. Za njegov bolji razvoj, ako je želja Euroliga, ako nije samo ono, znaš kako se posmatra NBA, samo je u NBA bitno da imam dobar napad, odbrana nije važna. Nije tačno. Kaže ovde da igra nešto slabije odbranu u ovim barem primjerima. Pa tako je, zašto ga nikad nije forsiran da igra odbranu. Ali ja mislim da ono telo koje on posjeduje, ej, odbrana je stvar volje, što je divno telo koje posjeduje, samo je stvar volje, stvar želje, stvar nekih stvari koje nemaju veze sa da li si snažan ili nisi snažan. Što sam izgledao snažno? Pa nisam ni od koga bio jači, baš ni od jednog svog konkurenta nisam bio fizički jači, pa ni to te nije sprečavalo da se biješ njima i da...
Ajde da vidimo onda kako će igrati. Evo ovdje kažu da je napad bio dobar, da je odbrana slaba, ali da može da se popravi. Naravno, može se popravi, pa hvala Bogu. Tako je. Ajde da onda idemo dalje. Naredni igrač je Ben Bentil. Njega si već pomenuo jednom. On je snažan kod crna zemlja, može da pogodi za tri. Meni se iskreno dopada. Dobro je radi, dobro je rešavao u reketu, dobre blokove. Nije to bilo toliko loše. Kažem, malo minuta za neki dalji utisak, neki veći utisak, to jest bolji utisak, ali on je možda za sebe preporučio i tom utakmicom protiv Zvezde da nije manje više promašio za tri poena, tako da je neko ko kad raširi, a sa ovim svim igračima o kojima smo pričali u reketu, to može da bude ozbiljna pretnja. Voleo bi da širi igru i da bude u dobrim procentima, zašto se to stvarno onda oseti. I sad kad vratiš film da je Zvezda prošle godine bila bez pomoći Cirbesa, a da su Kuzmić i Mitrović to radili na poziciji 5, sad ipak Zvezda ima taj reket koji je daleko popunjeniji nego što je bio, jer Bentil može da igra ne neku tešku peticu, ali može da bude na petici i može da igra na poziciji 4, pa da rotira s nekim. Dovoljno su jaki i brzi. Jalen Adams. On je igrao. On igrao, samo sam čitao da u prve dve utakmice pogubio mnogo lopti. Da, i pišite nam ovde šta je mislite o igri Jalen Adamsa i za tog momka garantujem da samo mu treba da ga malo navijači dignu i u stanju da uradi svašta. Nikada ni ranije nije igrao Euroligu, ali u ovoj australijskoj ligi bio jedan od najdominantnijih, što možda nije neko merilo, ali kažem, dajte ali, samo da ne sudimo o prvim utakmicama, još posebno pripremnim utakmicama. Da, i mora se privikne. Znači, on sad, on i dalje deli lopte koje su prolazile. Ne, očigledno neće moći, moramo vremena, trebamo vremena da se privikne da bi se upoznao sa ljudima gde je šta, ko, kako može da uhvati loptu i mislim da njegova energija, po onome što smo gledali ti i ja kad smo ga komentarisali u australijskoj ligi, da nije upitna. Upitna je samo odgovornost u igri, sigurno će Zvezda ne igrati mnogo brže. Ali sigurno neće gledati podjednako brzo kao u Australiji, jer smo gledali neke napade od po 4 sekunde, kako se zove moj favorit, što je baco. Što gledali? Onaj drugi, je li tako? Ba, onaj levoruki? Da. Još, to je bio najbolji strelac u vremenu NCAA lige. Da. On je igrao neku svoju igru, nije ni važno. Sveći da smo razminjali utiske šta je to bilo. 2-11 neka trojka. To mora da zaboravi. Dakle, možda on još uvijek, možda on baca neke pasove koji ovde nisu rutina, nisu navika da trčiš. Prema tome, polako s tim. Ako je period da se izgube lopte, to je ovaj period. Ako se bude, što se pre bude uveo u ritam, to će biti bolje. I vidjet ćemo, sad dolazi ta utakmica, kažeš, idu protiv Olimpijakosa igraju. Da. Tu će već biti, na primjer, neki skraćeniji spisak, neko na koga se verovatno računa na početku. Ovde pišu da je Adams Wilbekin za siromašne ili Mike James za siromašne. Verujte mi, momak nije ni približno taj tip da gleda samo koš, zato što je u stanju da da 30 poena, ali da ima 10 asistencija. Gledao sam ga i prenosio ga da je u ključnim trenucima, kada je recimo imao otvoren šut, da je dao, ko beš, nije Vasiljević, ne znam, dao je nekome za koga je mislio da je u tom trenutku u boljoj poziciji, u boljem šuterskom ritmu i, kažem, igra sa odličnom energijom. I ovde vidim da pišete dobar u odbrani, ali ja očekujem od Adamsa dosta ove sezone i očekujem je da od Egzuma dosta ove sezone, iako mi je rekao sam da je on enigma, i od Balše Koprivice. To su oni igrači koji ću ja lično onako najviše i da pratim. Kuzma, to su, dakle, pojačanja Crvene Zvezde. E sada, što se tiče igrača koji su otišli, da li misliš da je za Zvezdu, pa i sad opitnije, Nate Walters, odlazak Nate'a Waltersa, da, u prevodu, da li bi zadržao Nate'a Waltersa ili i Hollinsa i White'a? Da li je Walters prošle godine, znamo da je bio najbolji stranac u Zvezdi, ili tako? Da li je on bio, recimo, bitniji da sad možda zadržiš Hollinsa i White'a, White'a se popravi, ili samo Waltersa? Koliko će Zvezdi teže da padne odlazak Waltersa, a koliko mogu da se pomire sa tim što Hollins je otišao, imao je okej sezonu, White'a su čekali, nisu ga dočekali? Vidi ovako, kad je ovaj, ko? Kako se ovaj? Hollins, White. Ne. Bojan Walters. Walters. Reci ga, zaboravio. Da, umor čini svoje. Da. Dakle, Walters, ako imaš Waltersa, imaš Hollinsa i Vajata i Vajta koji igraju u sporijem ritmu. A ako hoćeš ovog novog playmakera, onda mogu da ostanu ova dvojica. Da li me razumeš? Samo je pitanje šta hoćeš da radiš. Jer sa Waltersom nema brzanja, nema ludinjanja. I mislim da je to Zvezdi ozbiljno donelo dobrih igara zato što nije bilo toga. Ali su i Hollins
i White navikli da igraju tako. Tako da bi oni možda podjednak, ako ne i za nijansu, bolje partije pružili u tom bržem ritmu. Možda je Hollinsu nedostajala ta tranzicija koja je bilo malo. Vanja, pusti samo pul da se ljudi zabavljaju. Ko je prošle godine bio najbolji stranac u Zvezdi? Walters, ne, Hollins, ja mislim da je Walters bio. Ali sad si napravio poređenje šta i kako. Ako hoću brže, a imamo ova dva brzanjca, a oni potpuno zdravi, ajmo da igramo brže da imamo kako to izgleda. Ali kad imaš Waltersa, nemaš tu brzinu i dobro je što je nemaš, jer ostatak ekipe, zamisli Kuzmić, šta da radi, ili Mitrović, nisu to igrači koji mogu u dugom ritmu. Ne zato što mislim da Luka ne može da trči, nego zato što to nije njegova igra. On mora da primi loptu, on mora da bude stabilan. On kad je primi dole u dobroj poziciji, odlično je rešavao na poziciji 5. Čak fenomenalno u odnosu na to da nikad nije igrao peticu do pre dve godine. Walters, Hollins i Wyatt. I Wyatt. Stephen Wyatt. White. Luka, da li si video trailer za The Redeem Team, Netflixov dokumentarac o USA reprezentaciji iz 2008. godine, si video? Kako je, a? Ekstra. A nisam stigao da odgledam ono End One. Ovo je moje pajtose. Taj dokumentarac, si odgledao to? Sad je izašao, ili tipa izašao prošlog meseca. Ne stižem, ljudi, verujte mi, ne stiže se ništa. Ako samo pratite podcast, vidite, treba to pratiti, kamo li ovaj biti ovde sve vreme. Tako da, Kuzma, da pređemo sada na igrače koji su, ajde, samo mi reci, da li, odlazak Davidovca i Kalinić, koliko će to da bude udarac za Zvezdu? Ne mora da bude, žao mi je što je Dejan otišao, zato što tu ispada da se nešto nisu razumeli, pa... stvarno mi je žao što je otišao, bez obzira što mi je drago što kažu da je potpisao jedan izuzetan ugovor i zaslužio ga je za sve ove godine, i ako će da odmori malo glavu od Euroligije, i to je u redu, ali ja se ne bi odrekao takvog igrača. A za Kalinu, prosto bio je alfa i omega ove ekipe, došla je ponuda koja je možda negde ostvarenje nekih njegovih snova i potpuno je razumljivo da ne pričamo o dva ista igrača, ne tipski, nego ne pričamo o dva ista učinka. Davidovac je klubski igrač koji može da se prilagodi svemu i svačemu, a Kalinić je bio neko ko je predvodio taj tim. Prema tome, ako će neko da ga koristi u tom smislu i ako on sve vidi tamo, zašto da ne? Vidjet ćemo kako će izgledati to u Barceloni zbog neke striktosti, strogoće i svega Jasikevičiusa. A sad zamisli Kalina koji ipak dolazi tamo s jednom fenomenalnom slobodom koju ima. Tako da morat će se adaptira pre Kalinić na njega nego obratno. Ali delo je da se on adaptira u Fener. Sećaš se njegovih partija u Feneru, ima po 4 ili 6 poena, ali ga ima svuda. Jeste, ali onda iskočio u Zvezdu i bio sve. I sad treba se vrati na igru nisam sve. Da. Nije nemoguće. A kako ti izgledalo u reprezentaciji? To da se vratimo samo kratko, ali uspeo da se adaptira sada kada nije prva opcija? Ne, on je u reprezentaciji bio starter, on je u reprezentaciji igrao svoju igru i naravno da nije očekivao 100 lopti na utakmici, ali igrao svoju igru poprilično. Ali znali smo ono da je u Zvezdi on ta opcija kojom ide lopta u kraj. Ovde jeste, on bio svesno da nije ni prva, druga, da je eventualno treća. E sad da vidimo ko je tamo. I dobro je Drago učinio. Tako je, sad imamo kako su tamo poređane, jer sada svaki igrač može da kaže, ok, imamo Mirotića, pa ćemo da igramo na Mirotića, ali ja sam broj 2. Ili sam broj 3, ili sam broj 7. To mora negde da se oseti, mora se da se precizira. Da postavimo ovo pitanje, zato što baš brzo ide. Luka, stalno se priča da je za mladog igrača preveliki zalog Euroliga kada je prvi put igra. Šta ćemo za trenera? Ogroman pritisak je na Vladi Jovanoviću. Zamolio bih da Čika Kuzma objasni. Čika Kuzma će da objasni to ovako. Ajde. Jeste, ali prosto svedoci smo jednog koji je isto to uradio. Zar ne? Ušao u Euroligu pa je osvojio. Mislim da ima mnogo više primjera, ali ovo je jedan najdrastičniji, pa je onda osvojio još 8 puta. Tako da, ne želim da poredim bilo šta, ali ne može jedan trener da se kali i nikako da ne uđe u Euroligu, pa kad god da uđe, to mu je prvi put. I ne mora da znači da će biti uspešan. I ne mora da znači, ali ako je neko posvećen, dobar trener, ako zna, ako može da prepozna, ako napravi dobru komunikaciju sa igračima, ako uradi neke stvari da to bude tim koji veruje, ako imaju poverenje u njega, ako se ne dere bez veze, ako ne kažnjava bez veze, ako sve ima neki smisao i ti počneš da shvataš da je to, tu se stvori ta energija koja da rezultat kakav god, šta god da su dometi sada Zvezde. Ja mislim da je sasvim logično da kad neko dobije ovakvu ponudu da je prihvati, to je prva stvar. Drugo, ne zaboravimo da je Vlada Jovanović radio i u
FNP-u i u Ciboni kao stranac, što nije neko lako mesto za rad. Pa je postavio neke principe, pa su mu ljudi iz kluba verovali, pa su mu dali podršku u nekom sukobu sa igračima. To ne rade zato što nekoga vole, nego vide da neko zna šta radi. I u krajnjem slučaju bio je pomoćnik Igoru Kokoškovu, dakle sticao i to neko iskustvo, ne predugo, ali jedno određeno vreme, i onda je uspeo da tu mladu selekciju koja ima 20 godina vrati u A diviziju ovog leta, što je takođe jedan poduhvat za sebe, jedno odricanje od neke svoje porodice, posvećivanje, ali to su već seniori. Dakle, opet je radio nešto dobro sa seniorima. Da li će biti izazov, da li će imati greške? Sigurno da, prosto nema trenera koji to nema. Voleo bih da mu je stručni štab iskusni, da tu bude neki koji kad vidi da nešto ide nizbrdo, skoči i kaže neku ingenioznost i sve se promeni. Nadoveži se odmah, šta misliš o Simonoviću kao prvom pomoćniku? Pa upravo to. Očigledno se čovjek spremao za to, ali je to možda nama nepoznanica. U smislu, shvatio sam da je već godinama želi da bude trener, ali negde kad sam ga viđao na utakmicama prošle godine, pitao kako je zdravlje, super, koliko igram još dok mogu, onda ipak je doneta neka odluka pre vremena. Vidjet ćemo kako će se on snaći. Na ovim utakmicama je često u stajaćem položaju i često nešto priča. Ne treba sad ni preplitati se baš sa trenerom, dakle, mora postoji neka doza na respekta šta priča ovaj, šta priča onaj, ali vidim da ga zanima, vidim da je i dalje, možda on i dalje razmišlja kao igrač, to je sad veliki problem, tu treba napraviti i taj neki odnos i neki balans. U svakom slučaju, voleo bi da Vlada Jovanović ima tog nekog koji je staro kova da mu pomogne u nekim stvarima. Da, raspored Crvene zvezde je sledeći. Zvezda svoj prvi meč igra protiv MZT-a pred svojim navijačima 1. oktobra u okviru naravno ABA ligi. Onda prvo gostovanje u Euroligi je Anadolu Efes 7. oktobra. Zatim Zvezda budućnost u ABI 10. oktobra, pa 13. Zvezda Panathinaikos ovde, dakle vraća se Radonjić 13. oktobra. Zatim gostovanje Cedevita Olimpije 16. oktobra, pa onda 19. Baskonija Crvena zvezda i Real Madrid Crvena zvezda. Dakle, to je ono što smo, ja mislim, imali prošle sezone u dva dana, dva španska tima, što se dešava. Da. Onda Zvezda FNP 24. oktobra, Zvezda Bayern u Beogradu 28. oktobra i 31. gostovanje GOK. Neverovatno. Ludilo. Pazi u oktobru. Dakle, u oktobru 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 utakmice u oktobru. Šta je to? Ništa. Da, Zvezda je u pripremnom ovom periodu pobedila Jenisej i izgubila od Monaka. Jeste, i pobedila Lokomotivu Kuban. A sad će da igraju sa Lokomotivom Kuban i Partizan igra sa Lokomotivom Kuban. Da. Dobro. Samo još jedna informacija, izvini, molim te. Konstatacija. I Zvezda i Partizan su dovoljno ozbiljna pojačanja, treba to uigrati. Ono što je zanimljivo da je godinama, i to smo pričali često, Zvezda bila ta ekipa koja imala kostur ekipe, a dovodila je 2-3 pojačanja, sad se promenilo. Pa jeste se promenilo samim tim što si malo pre rekao koji su igrači otišli, dakle otišao je jedan vrlo bitan deo ekipe, a to su Davidovac i Kalinić, koji nigdje nisu slovili, bez obzira što je Kalinić došao, nije došao na duži period, ali je bio vrlo bitan faktor, a Dejan apsolutno neko bez koga su velike utakmice nisu bile dovoljno interesantne i uvek je, mi je delovalo da uvek na njima igra onako kako treba. Prema tome, šteta, žao mi je, ali dolazi neka nova ideja, nova snaga i vidjet ćemo šta će postaviti Vlada. Ovo što smo gledali nije merilo, ali videlo se da Zvezda igra znatno brže, igraju dovoljno dobru odbranu, iz tih odbrana idu često kontra 1-0. Sad treba uzeti to s rezervom, nije Kubanj bio u nekoj punoj fizičkoj spremi u smislu da su baš želili da trče ko blesa i da spreče po svaku cenu kontru, bit će i to drugačije. Ali ajde da vidimo, prve utakmice nisu toliko daleko. Šta si rekao, Zvezda počinje sa? Protiv MZT-a. Prvog pa dobro, to je na neki način, ulakšavajući jer je MZT novi, ali zavisi ti igrači koji nikad nisu igrali protiv Zvezde, s kakvom će željom igrati protiv Zvezde. Dobro, Mićević igra, ima isto na ovih praćenosti. Govorim neki igrači, ne svi, da. Naravno. Da, opet imaš i Amerikanci koji nema pojma šta je Zvezda. Kuzma, šta je Zvezdi ove sezone, ajde da kažemo, neko merilo? Šta je, ne merilo, nego šta se gleda kao uspeh? Šta je fokus? Da li naravno da se obrne titule ovde u regionu, region ili neki top 8 Euroligije? Ne, ja mislim da više nije ta situacija gde ti sad možeš da igraš na četiri fronta jednako dobro. Da,
Ne možeš, ali jedan front će biti za samim tim što je i komšija u istoj ligi. Dakle, sada to prevazilazi ono borbu da ti sad budeš u osam. Izvine, videlo mi da i ranije navijačima Zvezde Euroliga ipak bila kraća, a sada je to. I to će Partizanu i Zvezdi biti isto. I to je dobro, jer će terati jedni druge da igraju što bolje. A s druge strane, fokus je uvek Jadranska liga, dogod ovako postoji neki privid, dogod postoji neki privid da iz te Jadranske lige neko ide negde. Mi smo svedoci da ne ide. I mislim da je veliki ulog i jednima i drugima ove godine, jer niko ne zna šta će biti sledeće. Ja i dalje sumnjam da će se Rusi vratiti onako preko noći, pa će se neko da kaže. Ali, ne zaboravimo da ta tri tima koja su nestala preko noći čine ozbiljnu snagu, jednu košarkašku, bar u tom trenutku. Pitanje je da li će se ikada vratiti. Jer vidi, mi sad govorimo kao, pa dobro, proći to za godinu dana. A ko finansira to za godinu dana? Kako uvek tamo postoje neke pare koje neko tako daje da bi se čekao moment kad će Euroliga kaže aj vratite se. Tako da možda njih više i nema. Što negde Zvezdi i Partizanu daje olakšavajuću okolnost. I ja sam ubeđen u svo poštovanje svih ekipa da je ova Euroliga lošija od prošlogodišnje. Misliš? Zbog Rusa? Pa da. Bez obzira što su mnogi igrači tu negde, ali tako, u Virtusu su u krajnjem slučaju. Tako da, ali otišla je CSKA. Nisu baš svi otišli i došli u Euroligu. Znači, svi ti igrači koji su negde nedostaju. Da, nije bilo što ja volim da kažem Kanta ekipa poput Himkea, nego su i Zenit i Unix bili preozbiljni i bili u top 8. To je to. Tako da, meni je super je što su ti igrači prešli negde, ali će opet ostati jedna plejada igrača u CSKA koji mogu da igraju Euroligu, u Zenitu koji mogu da igraju Euroligu i u ovom trećem klubu mogu da igraju Euroligu. Prema tome, šteta, ali sad to treba iskoristiti. I sad je negde moment koji se poklapa, ponavljam, ne treba sada ni Partizan i Zvezda da jure Bodirogu po Barceloni, da ga traže i da ga vuku za rukav, nego se otvara moment da se neki korak napravi ka tome što region želi. Čak možda ne region, koliko Srbije. tako mi deluje. Najviše mi želimo ili najviše puta i učestvuju srpski klubovi. Prema tome, ajde da vidimo i ja, ono što bi ja želeo, naravno što bolje rezultati, ne po cenu da se sve žrtvuje, jer nema smisla ni to, bez incidenata, što je vrlo bitno. Je li izvodljivo? Pa, ja želim da verujem da može. A znači, u da praksi, u realnosti? Pa, ajde vidjet ćemo. Da. Ajde vidjet ćemo. Pa u Euroligi ne sme da bude, ali kapiram da će onda sve da se sluči ovde nabuna i te kasnije. Pa što ne, mislim, šta ne sme, ne može i tamo bude svašta, nije to, ali velike su kazne. I to je ono što uvek ostaje nejasno. Da, velika i tenzija. Pa ćemo vidjeti. Kuzma, treba još da prođemo samo malo ove igrače koji su ostali u Crnoj Zvezdi i onda da ispucamo ovaj treći free bet i da završamo. Ajde, se slažeš? Ajde. Znam da i ti, Vanja, ste zreli za završavanje. Ja nisam, ja odmarao danas na sport klubu. Prvi yes. Dan odmora posle dugo. Tako da, hvala vam ljudi za ovu podršku i nama i ovo što pričate da za Partizan oko komentarisanja, vidjet ćemo, još uvijek ne znamo, polako, sada će se uskoro. Kuzma, od igrača koji su ostali, piše ovdje da je Stefan Lazarević neko ko bi možda mogao da zameni Kalinića, da li je to preveliki zalogaj za Lazarevića? Preveliki za Lazarevića, treba, ne treba uopšte to. Očekuje se bolja sezona. Očekuje se standardnija sezona, očekuje se da bude igrač koji će opet onu defanzivu odraditi, prošle godine se žrtvovao, mnogo puta pravio faulove za dobrobit ekipe. Mislim da od toga ne treba da odustane, ali mislim da i on sad steko samopouzdanje za neka rešavanja u napadu. Naime, mnogo se lakše diže na šut, ne razmišlja više šta sad kad lopta dođe. U reketu prilično dobar. Mislim da počinje da koristi iskustvo, da vidi koga to može da ubaci pod koš i da lako poentira. Prošle godine dao veliki broj tih poena koji su bili niči. Veliki broj skokova u napadu je vraćao u koš, što je vrlo bitno, jer on ima tu želju da ode na skok, zna da se pozicionira. Prema tome, stvarno očekujemo od njega jednu mnogo zreliju sezonu. Ne da li će sad to biti neki fascinantan učinak u odnosu na prošlog, ne znam koji mu je prosek, ne, ali da to bude zrelija igra, da ti vidiš da je to pouzdan igrač koji ono što radi dobro i ne pravi mnogo grešaka. I ne treba van toga ništa. Dakle, ne očekujemo da napravi dva rollinga desni pa levi kad ide na ulaz, nego jednostavno se stušti i da zakuca jer to može.
Ono što mislim da je Zvezdina jako dobra stvar i možda i prednost u odnosu na Partizan, oni su zadržali 8 domaćih igrača, a u tih 8 računam i da je naravno Ivanović domaći i da je Topić neko ko bi možda mogao da dođe šansu zato što je ovde na rosteru, iako se očekuje da igra malo, odnosno da bude u Slodesu. Ali Luka Mitrović, da li treba očekivati njega sa istim zadacima sada kada je ipak došla ono masa u reket? Jeste došla masa, ali ti sa tog Bentila koji je možda i navikao da igra više s polja, možeš da koristiš ponovo sa Lukom Mitrovićem, makako to blesavo izgledalo, ali Bentil je neko ko može da pogodi. Kad vidiš njih dvojicu, pomisliš u startu da je Mitrović na poziciji 4. Međutim, pokazao je da se jako dobro snalazi. Zašto se snalazi? Zato što je takav kakva je građe i faktički on jeste četvorka, vrlo fleksibilan, zna da se odbije od čoveka, da ode na neko desno-levo polaganje sa jednim pivotom gde gabaritni, spori i centri ne mogu da prate. I to je bila njegova tajna. Pritom, postao je igrač koji je, kad je posle tog nekog kratkog otvaranja u reketu, jako dobro distribuirao lopte. Ponekad je imao čak i mogućnost da završi, pa je on imao po inerciji pravio dobru asistenciju. I treba ga zadržati na toj poziciji. Zato što će onda, ako bude izašao na poziciju 4, njega će vući šut. Ne može sad on pored Bentila ili Martina u reketu da napravi. A znamo da je imao problem prošle godine. A znamo godine da ima, tako je. Prema tome ne treba, trebalo bi da igra ovo i čak i počeo i flotere, one sa polu horogi, ali sve je to blizu reketa, sve je to kada nije gužva u reketu, pa ako može tako nešto da se namesti, bit će mu mnogo zgodnije. Kuzma, tandem Branko Lazić, Stefan Marković. Lazić koji je ono sinonim za Zvezdu i Marković koji se vratio, koji je jako dobro odigrao i finale Kupa i finale ABE. Da li očekujemo istog Lazića i još boljeg Markovića? Očekujem boljeg Markovića, očekujem istog Lazića, očekujem nešto kod njih što je malo drugačije od prethodnih sezona, a to je čak ne kod Markovića. Videli smo da, i svi znamo da Marković nije poznat kao neki težak i opasan šuter, međutim video si onaj moment u Kupu kada malo igrači ga jure ispod bloka, pa on uzima. Dakle, on nema problem da uzme. Ako uđe u seriju, to može da bude problem. Lazić je prestao da bude čovjek koji razmišlja da li da šutne. Od onog momenta, ja ne verujem da on ima drugačiji odnos sa Jovanovićem nego što imao sa Radonjićem, prosto nema šanse. Znaju se toliko godina i... On je beše kod Obradovića imao ono... Tako je, onu blokadu kad nije gledao koš, a onda odjednom maltene 5-6 utakmica nije promašio trojku. Tako da, vrlo je bitno da oni u svojim igrama uzimaju šutevi. Jer onda sa 3-1 ti u četvrtom šutu teraš igrača da izđe na tebe. Ako nisi šutno ni jednom, onda će svi biti u reketu. Tako da, čak i kad su oni u igri, mislim da Zvezda može ove godine da profitira u smislu da će tu biti dovoljno prostora u reketu da spuste koju loptu. I jedino što i zašto volim Markovića, zašto nije igrač koji će sa centralnog posta bacati lopte u reket, jer prosto to su mu nekada branili pa još uvek to ne radi. Mnogo je lakše sa strane i lopta sigurnije stigne. Prema tome, dovoljno veliko iskustvo sa Ivanovićem i sa ovim novim playmakerom, potpuno onako, svi su na neki način različiti, a mislim da će Lazić svoju ulogu igrati besprekorno, ono što se od njega traži, čak i u napadu, kad treba se pogodi, stvarno je kapitenski pogađao neke poene. Je li vreme da Ognjen Dobrić bude jedan od dva najbolje igrača Zvezde? Ako ne najbolje, da možda bude druga opcija? Ja bih voleo da bude i mislim da bi mu tome mnogo značilo da je otišao u reprezentaciju. Ovako sad on opet verovatno razmišlja da li je dovoljno dobar jer nije otišao i ko zna šta mu je u glavi. A da li bi možda bilo gore da je otišao pa da je sedao na klupi? Ne znam, znam samo da ovo što je bilo u ovom pripremnom delu mora sigurnije od njega. Ne govorim ti o pogođenim loptama, on je uzeo sve šuteve sam, nešto je pogodio, nešto nije, ali to nema nikakve veze. Uzima ga sa dovoljno samopouzdanja, ali kontrola lopte i pasovi moraju da budu sada još bolje. Nikola Ivanović, naravno da je prvo da je zdrav. Samo ako je zdrav, tako je. Ako je zdrav i mislim da je on svoje vatreno krštenje. Pa ja očekujem, zato što mislim da može. Ne bi očekivao. Ti ako setiš utakmice protiv Barcelone, gde je jedna ozbiljna odbrana, da Jasik Ivičius nije dozvoljavao baš neko opuštanje, on je tu odigrao možda i najbolju utakmicu. To ne može da bude slučajnost, da ti tako pročitaš sve to, a onda dođe utakmica gde te odjednom zatvore u neki levak i prosto ne može da mrdneš. Mora da nađe rešenje. Mora da nađe rešenje da ne bude u tom prostoru. Mora da nađe rešenje da sad prepozna, jer sad zna kako reaguju. Ovo što Luka Mitrović kaže, igraš ABA ligu, pa onda znaš kako ćeš da napadneš, još uvijek ne znaš kako napadaš
evroligaškog centra. On odigraš tri utakmice, pa sad znaš i njega kako napada. E, ovo mora bude godinu dana koje on proveo da nauči to i zaista mislim da treba da bude bolji. Ali da li je njegova uloga da opet bude backup sada Adamsu, kao što je prošle pol godine bio Voltersu, ili ga možda treba govoriti da ima još neku zbiljnu ulogu? Doduše, on je, sećaš se, imao i utakmice da je imao i 25 plus minuta mislim koji da zaradi da ih, sve. Mislim da možda ih koristi čak i obojicu. Nema razloga da ih ne koristi. Da. Samo je zavisi kakva je igra, jer ako ćeš ti igrati sa njima dvojicom, onda to znači da ako lopta ode levo, ideš na levo, ako je desno, vuče ovaj na desno, ne moraš da ulaziš u neku novu kretnju, ideš da igraš brzo. Sve zavisi to kako će Zvezda hteti da igra. Pišite nam ako znate ovde kako je kako stanje Ivanovićeve, Ivanovićeve promene. Pa u ekipi je, u ekipi je. Ja tako? Da, da, bio u ekipi, da. Super. I ostalo još da prokomentarišem Ognjena Kuzmića i još jednog igrača posle. Dakle, Ognjen Kuzmić, je realno od njega očekivati mnogo? Vidim. Ipak posle svega 32 godine takav centar, nemoj da me neko zanesti pogrešno, ali potrošeni iz sezone u sezonu, tako? Jeste. I negde je pisalo da je on otišao za FNP i odjednom je on sad ostao u Zvezdi. Sa FNP to zvuči kao da je otišao za Kanadu. Pa ne, ali već sam mislio da je gotovo i čak je meni to i delovalo da sa tom ekipom oni imaju mnogo veliko iskustvo i mogu da napadnu ovu FIBA ligu šampiona bez problema. Ali on je sad u Zvezdi. I ja i dalje tvrdim da nije bilo njega Zvezda ne bi imala približno takve rezultate prošle godine, jer je on odigrao, kako god sad nešto to zvučalo, odigrao je odličnu sezonu. Posebno na početku. Ono. Posebno na početku držao je reket i, što je najvažnije, moramo setimo kroz šta je čovjek prošao. Dakle, da očekujemo nešto vrhunski, a znam da je proveo celo leto vežbajući, tako da svakam u čast i ja mislim da je to jedan veliki napor koji je on dao. Da li je to moglo bolje iz očiju navijača? Verovatno da da. Da li je to moglo bolje u broju utakmica, u njegovom telu, u njegovoj pokretljivosti, u njegovom svemu? Možda je to nešto najbolje što je mogao da, ali sad može da se desi da on tih 5, 7, 8 minuta igra mnogo konkretnije. Jer vidi, tebe kad jure, da sam kažem neprijatelji, tebe kad protivnici jure u leđa, teško se snalaziš. I sad on treba da izrotira, ono presečena lopta, pa sad svi trče napred, pa stiže, trči Kuzmić. I ne zaboravi, par puta je zakucavao lopte iz polu kontri Zvezdinih, jer je pratio. Dakle, a sad zamisli koliko je to kad uđeš na kontra, rekontra, pa tako 3-4 puta. Nije to lako za njegovo telo, ali može da se desi da kada Zvezda menja ritam igre, on bude taj igrač koji će davati neke sigurnije poene. A koliko tome, realno očekuješ da ima minutažu, da on igra sa 10 minuta, da nešto podiže? To moramo da vidimo prvu utakmicu, regularnu prvu utakmicu. Možda već Olimpijakos može da nagovesti nešto. Ja mislim da bi on, da možda čak i neće biti svuda uvek u 12, ali ako postoji neki igrač kojem on može da odgovori, da mu parira, vrlo bi bilo logično da bude. Sad će to sve zavisiti od Jovanovića i ne treba mu nešto sugerisati, mislim da zna šta radi. A preduga je sezona, tako da ako treba neko da ostane u formi kroz ABA ligu, ja mislim da sa Kuzmićem i sa odmaranjem 2-3 igrača koje smo spominjali, Zvezda je dovoljno dobra da odigra gro utakmica u Jadranskoj ligi. Ali tome, zvuči fenomenalno to da je ona svoju Euroligu i NBA ligu. I NBA ligu, tako. Prosto tako, i da li je to možda neko zasićenje, sad si ti već kod njega mi dalo da nije? Ne verujem da jeste, prosto od njemu ritam igre nije nešto što može da izdrži duže od 20 minuta. Ostaje još Nikola Topić. Kažeš, dobro. Nikola Topić, veliki izazov za njega, video sam ga na ovom turniru. Ali izvini da ne zaboravim i Lazar Gačić. Dakle, obojice su 2005. Njega nisam godine. Gledao, da. On je dobro. Obojice su 2005. Ali Topića sam video i zaista se traži na terenu. Iz prostog razloga što je svaki kontakt duplo jači nego što je on navikao. Što su rotacije takve kakve jesu, što ljudi imaju mnogo bolju percepciju nego njegovi dojučerašnji konkurenti, prema tome sve je to normalno jedna škola, da neko sad ne pomisli, gledaju utakmicu ovu protiv Lokomotive Kubanj, pa kaže jao, šta će ovo da bude. Dečko ima ozbiljan potencijal, jer on taj pas koji je naumio, a nije stigo do igrača, je video i veruj mi da mnogi igrači to ne vide. Prema tome nije stigo samo zato što nije navikao kako da se odnese, kako da se nosi sa tom odbranom i da ta lopta stigne, a ne zato što je on nešto pogrešio. Izašla je lopta u aut, odbio je protivnički igrač. Ali vrlo bitno da je on to video i to mnogo više znači nego to što lopta nije stigla u ovom trenutku. Slušaj, zanimljiv komentar za Dobrića. NASA ne zna kako će odigrati sezonu, kod njega sve moguće. Kad god sam mislio da je njegova sezona, on se potrudio da me razuveri isto kao i Davidovac. Dobro, vreme lagano da privodimo kraju, imamo da ispucamo još jedan free bet, ajde neka free bet bude sledeći. Dakle, ove sezone, odnosno na Evropskom prvenstvu koje je završeno nedavno, bila su dva igrača, jedan bivši igrač Zvezde koji je tokom leta otišao i jedan novi stari igrač Zvezde koji se vratio u Zvezdu. Koja su to dva igrača, dakle, koja su igrala za reprezentaciju, bila u 12 na ovom
za Srbiju u neslavnom evropskom prvenstvu, ko prije odgovori, dobija Max Betovi 1000 dinara free beta. Tako da vidimo još i to i da onda lagano završamo. Ali, znaš da su ljudi ovdje krenuli da odgovaraju, bili su spremni kad sam rekao free bet, koji su stranci, na, evo sam, Bentley, Nedović, Holmes. Dragan Savić je prvi odgovorio i stavio Nedović i Davidovac. Gandra od juče. Da, Dragan Savić je odgovorio, dakle, prvi, da imamo dalje sve u live chatu, jeste. Ne, ovo mi je top chat. Uf, sad će Daj Bože da jeste. Jeste, Dragan Savić. Dobro je. Dragan Savić je povezao Nedović i Davidovac, tako da drago mi je što ste tako spremni za free bet, delo je to zanimljivo, ali ne možemo baš da stavimo ko je došao u Partizan, ko je došao u Zvezdu. Ljudi, ovako, da vas pozovemo dve stvari. Prvo da pratite, dakle, zajedno sa nama ovo što će se dešavati narednih dana. U četvrtak ćemo imati mnogo toga da komentarišemo, zato što će Partizan već igrati tu VTB ligu i FNP će igrati ove kvalifikacije za Ligu šampiona. Samo kratko da prođemo, dakle, taj tim Rio Breogana, koji je ozbiljan tim, da igraju tri srpske igrača i gde igra, znaš, Kuzma, nešto Rio Breogana? Slušaj njihov sastav, vodi ih Veljko Mršić. Opa. A u tom sastavu su... Jesi spreman? Spreman. Luka Brajković, to je momak koga su pominjali nekoliko puta, koji je Austrijanac, ali očigledno našeg porekla, eventualno hrvatskog, i momak koji je igrao za Davidson, koleđ koji je dobro poznat Vanj. Jesi znaš nešto o Luki Brajkoviću? Nemojte sada, nešto. Molim. Ali pazi ovo, Stefan Momirov, Nemanja Nenadić i Marko Luković. Tri šta, svi su tamo? Svi su tamo. Mršić trener, a kod njih je i Toni Nakić, hrvatski košarč. Deo, kako to timu pričaš? Rio Breogan. Čoveč. Pritom Scott Benford, koji je odličan, odličan igrač. Scott Benford je možda i... Jel sećaš Benford? Ne. Iz budućnosti od pre par sezona? Ne, sećam se. Kako se bre, ne sećaš? Pa izvin. Ništa, ajde, oprošteno. Ali igra dugo u Španiji. Ima tu još zanimljivih imena. Ajde sada da ne ulazimo u ovog Amerikanca, iskreno ne znam. Ovaj veliki belac koji je igrao za Wisconsin. Nešto je on menjao klubove. Ali neće biti lako, tako da će to biti vrlo interesantna utakmica koja je na programu, dakle, već preko sutra. Za 9 minuta će to već biti sutra. Dakle, FNP igra protiv Rio Breogana u 20 časova u Pioniru, tako Kuzma? Da. Dakle, u sredu u Pioniru. Što se tiče Partizana, dakle, Partizan igra svoj meč protiv Lokomotive Kubanje u 19 časova u četvrtak, što se nama odlično namešta za podcast koji je u četvrtak od 21. Tako da vraćamo se, dakle, u ove, da kažem, klupske vode, nažalost sa tim gorkim ukusom oko reprezentacije. Uskoro, naravno, počinje ABA liga, pa Euroliga, pa NBA liga počinje vanje 15. ili tako? 18. NBA liga počinje 18. u oktobru počinje. 15. ili 18. Znaš ti koliko će biti, Kuzma, za priču? Namoš da veraš? Namoš će biti 6 sati podcasta malo. Ozbiljno, uopšte se našli. Šta ti je rekao, čeka, Kuzma? Šta je rekao? Pa za to da ćemo imati šta priča. Dobro, ne, ja ti nisam verao samo za ovo dan. 19. Da. A slušaj šta ja treba da se pohvalim opet. Ajde. Od juče do danas, 110 novih pratilaca i hvala svima, jest? Koliko imamo sad? 7100? 10. Pa dobro, računam da sam juče imali 7000, sada ne preteram u nekom momentu u danu. Ali hvala svima još jednom, ja sam to negde pustio na priči i onda su ljudi lepo reagovali i jedini koji u stvari ne gleda naše priče si ti. Ne mogu fizički, ja kad kliknem na ono, on mi izbaci i kaže možda imaš Instagram, veruj mi. Ma nemoj, ja. Stvarno, nevjerovatni ljudi. Ja samo vidim ono kako ja, Vanja stoji ovako sa loptom i svaka slika Vanja ovako stoji s loptom. Mogu bi staviš onu sliku, stavio kada smo slikani u majicu, kada smo se fotkali. I stavio sam i tu. Bilo na storiju. Aha, bilo na storiju. Nikad više niko neće vidjeti. Ali imam ja u telefonu, sam čuo se. Ti, nemoj da brineš. Pa ti kad neko hoće da vidi, ti ovako tako pokaži. Tako je, neko nazove i kaže da mogu još jednom da vidim i ja mu pokažem. Tako je. Free bet smo ispucali smo sve. Imaš 7 minuta da zaokružimo 3 sata. Taman da nabrojimo Instagram naloge i ove sve ostalo. A gledajte te majem page-ove, imate, možete da budete Patreoni, možete da kupite majice, nadamo se da ćemo uskoro imati više u tom našem izlogu, više nekih stvari, ovo sa majicama ide dobro. I dobro, to je u suštini to. Vanja, pitali su te za koga navijaš, pa su onda sami komentarisali za NBA i da je Vanja NBA i NFL, hoćeš da kažeš za koga navijaš pa da zapališ internet ovde, da gori, a? Nećeš. Ne, Vanja ne navija nizak. Ranije malo navijao za jedan klub, sad više ne navijao ni za jedan. Tako da ćemo sa time da završimo. I Kuzma, imaš ti nešto za kraj? Ali nemam, vidi da traje 6 minuta da budemo... Da, jedan kraći govor. Da. Ne, hvala svima što su i večeras bili s nama i što eto, prelazimo iz jednog, žao mi je što nije bilo uspešnijeg projekta,
mi smo uradili sve što je do nas, ali zakazali su naši reprezentativci, jer mislim da je bilo pun pogodak. Ja verujem da onda stvarno, da se to stvarno desilo i da smo ovo juče završili u nekako euforično, teško da bismo danas sedeli i pričali, ali eto, dobili smo ovaj novi termin u kojem ćemo biti sada svakog ponedeljka. Prilično nam odgovara, jer je moguć za analizu svega onoga što se dešava u ABA ligi, a i ne samo u ABA ligi. Znaš, imao sam dosta pisama i poruka da se malo posvrnemo i na one ostale lige. I u ABA ligu, recimo. U Srbiji, a i znaš šta, da pratimo sve ove momke koje smo i ugostili, da vidimo šta rade po svetu u Evropi. Dakle, bit će tu puno nekih informacija i tamanje vikend momena da prikupimo te informacije, jer će sve biti završeno i u ponedjeljak na Tenane pričamo o svemu tome. Pa evo samo koliko je naših gostiju će raditi na različitim meridijanima i voditi različite klubove, a da ne govorimo o igračima koji postoje maltene na svakom. Da, to si dobro procenio. Dakle, mi sad ono sve su gledaš i kao naše. Tako šta je, Raković, tako kako tako Memphis, je, tako je. Demilović, Golden State. Upravo to. Znaš šta, djelo je možda malo nevjerovatno. Kaže, majice su vam baš skupe. Mislim da to ne bi, pa možda shvatiš, Milane, da je to... I koštaju nešto. Da, dakle, to mora da se napravi i sve, tako da nije, veruj mi, uopšte nije cena. Ne da nije, nego... Kad bi verovao kako to izgleda, ali su dobre majice, eto, da znaš. A znaš da mi je ovo prva sezona koja kreće, da mi je ovo prva cijela sezona koju ćemo raditi kao podcast Luke Kuzma. Ja moći da mi radimo milion godina, mi smo krenuli u novembru, pa smo pauzirali, pa ne znam šta. Dakle, mi sad u stvari krećemo prvi put od početka. Kapiraš? Ne. Kako ne kapiraš? Počinu u novembru. Jesmo. Je li tada uveliko bila sezona? Dakle, mi sad tek krećemo. A, sezonu košarkašku? Da. Nisam razumio, da. I, nisam prisutan. Ali da, košarkašku sezonu počinjemo. Mi smo krenuli kasno, tek u novembru. I to ad hoc, onako, ajde da pričamo o nečemu. I prije ovo što smo se odmakli od evropskog prvenstva, smo se tu baš istrošili i fizički, plus smo i pukli, onda kao ajde da radimo svaki dan. Danas ne razmišljaš o čemu pričaš. Danas te priča vodi. A sedam posljednjih dana pričaš šta još da kažemo. Šuderu, znači, ne znam da li smo koliko god ga agotivo i braće, Vili Jedan Gomez. Ne možeš više od Finska, dakle, baš prije da se malo ovaj... Jeste, da malo pričamo o nekim novim stvarima, tako je. Dobro, to je to za sada, dakle 70 i, koje je ovo izdanje, 76. je završeno. Jeste. 77. Znaš ko nosi broj 77? U Dallasu. Znaš, pa. Luka Dončić. Tako da 77. Jok izdanje, Jok ne gledam. Vidit ćemo da ga dovedemo. Jok ne prati. Da dakle, 77. Ja sam se čuo sa ovaj gostom za četvrtak. Da znaš sam. Kad si čuo? Danas. Aha, ono što sam pisao? Aha. Uje, pa znači onda ćemo morati da to sve preobrnemo. Da pa malo, ćemo, malo ćemo krenemo odatle pa ćemo nešto smisliti. Dobro. Ništa. Uvidimo se u četvrtak u 21. Tako, Vanja. To je standardni termin za sada. Uživajte pa, dakle, za tri dana smo opet zajedno.